U najgorem slučaju će odraditi još jednu Ognjen Kuzmić sezonu. I Miroslav Braduljica. Koliko ne voliš Balš Mučanog. Pa ne volim, nego ne mogu da razumem. Ali to ti kažem, šta dva igrača? Mislim, pazi, Mike Scott, Paris Lee, Caudi, Loverin, Cabarro. Ovaj, Mbaye Ndiaye. Pirotehnika ne radi. Ubeži kurac. Zapalili se. Jeeee! Ovo je prejedno. I znamo ko. Komentovali. Danas smo vam samo ja i Toma tu. Krenuo je rok. Krenuli su fakultetske obaveze. Tako da neki članovi nisu mogli. Mislim da vas najviše zanima vaš član, omiljeni Dejan Andžus. Pa sutra moj kolokvijum, to je fora. Sutra moj kolokvijum, ali imao je vremena za neke druge obaveze. I podcast stavlja na poslednje mesto prioriteta, tako da... Nemojte na nas da se ljudi. Ne pišite nama gde je Andžus u podcastu, nego pišite na dejanandžus61. Tako je. Na TikToku, tu ga nađete i tu ga smarajte što ne dolazi u podcast. I recite da nije zvao. A danas ćete imati nasuprot ovom KKCZ... podcastu imat ćete mene i Tomu da malo pričamo o Partizanu. Mislim, pričat ćemo o Zvezdi. Malo. Pričat ćemo, pričat. Da se proslavi pobjeda iz Vilerbana. Da, malo. A, i o nekim novim pojačanjima. Daj, pazi ovo samo da ne spalimo. Daj da bacimo. Moramo da se zahvalimo. Kao prvo, hvala ljudi. Mislim da nam je slagalica nije još uvijek prešla drugi podcast. Ali sad će. Ali uskoro će preći. Da, sve je pitanje trenutka. Bukvalno, i hvala vam stvarno ljudi, mi smo presrećeni kako je prošla slagalica. I da to je bio specijal za 2000 subscribera. To je bio specijal za 2000 subscribera, u trenutku dok mi snimamo će biti, imamo skoro 3. Da, fali nekih 50 subscribera, tako da brzo to... Brzo kliknite, subscribe dube da... I to zvonce upalite, da vam stižu notifikacije kad izađe sledeća slagalica. To je, ne znam da će biti slagalica, ali bit će neki specijal. Bit će neki specijal, sad pregovaramo sa našim editorom i prvo njemu se zahvalimo za edit sa same slagalice, pošto je stvarno... To je Paja. To je Paja. Pajo, valimo te. Za to da se zahvalimo i... I ništa da vam najavimo, ljudi, jedno iznenađenje. Da, razlog zašto pored YouTube-a treba da nas zapratite i na Instagramu. Tako je. A to je, bit će neki giveaway. Ovdje imam jedan dres. U pitanju, pošto mi snimamo, ipak grobare snimaju, pa je u pitanju je jedan dres Partizana, koji će... kad budemo objavili giveaway biti potpisan. Sad probat ćemo što više igrača da dobijemo za potpis. Tako da znate, bit će giveaway i za Partizanov i za Zvezdin dres. Da, potrudit ćemo se. Imamo neke indikacije da bi mogli da ih potpišemo sa nekim brojem igrača, ali ko tačno i šta i koliko brzo vidjet ćemo. Ako baš ne uspemo ništa potpišemo, dobit ćete prazan dres, što opet nije loše. Nije, ali probat ćemo da... Ali trebali bi to da budu potpisi igrača. Svakako. Dobro, duplo kolo, mnogo toga da prođemo. Mnogo toga da prođemo. I to ćemo uz jednu ultricu koja nam šalja ove sukiće. Našem sponsor pića, naša ultra. Da je pozdravimo i da pozdravimo našeg tehničkog sponzora Profi Computers. Profi Computers. I možemo da krenemo. Uzdržavam se da ne kažem nešto. Molim te, nemoj. Nema veze. Molim te, nemoj. Duplo kolo. Hoćemo prvo duplo tužno kolo? Tužno je, brate, nekako kad smo samo dvojica. Jel da? Iskreno, malo jeste. Onako, nema haosa, četvoro ljudi. Ko će šta pre da kaže. Da, sad više nema ono ubacivanja Drani. Da se sad trkamo ko će. Da, tako da ono, stavite na 1-5 ako smo malo monotoni. Da. Ali trudit ćemo se da, ajde ovaj puta da bude malo bolja analiza. Da malo ne skrećemo više s teme. I ja bih čak možda počeo prvo sa današnjim pojačanjem Crvene zvezde, Javontom Smartom. Da. U suštini, ja sam danas malo pratio i gledao kakav je to igrač. Neke stranice su pisale razne stvari
odnosno pitale su ljude da li će biti dobro pojačanje ili je mačka u džaku. Moje mišljenje je da je mačka u džaku, sad da čujem Luku. Da ne znam šta da očekuješ. Da. Pa tako nekako. Nema on proverenosti za sebe. Mlad je čovjek, mislim mlad. Vuče se po toj... 99. 99. Pa mislim nije mlad, ali ono, nema iskustva iza sebe. Realno se vukao, cijela karijera mu se svela na probavanje do bude u NBA-u. Da, i onda ono, uglavnom je G Liga bila ta. Što je neka Marko Simonović priča, realno. No, tražiš se, ono, Smajlagić, možeš da dobiješ nešto dobro, možeš da propadneš i završiš u Bešiktošu, ali s druge strane, opet, američki bek, mislim da opet znaš neki paket koji, šta ja da očekuješ. Ja sam se čuvao sa našim Filipom Bilajcom da? I rekao je, promenio sam mišljenje, želim da konačno bude američki, tamnoputi bek. Da više nema tu, tražimo nekog erosivog igrača vamo tamo, ne, samo pa mislim da bude bilo, šuter. Mislim da to bilo Duškova, pre svega filozofija. Duško izbjegavao neevropska pojačanja kako god je mogao i to kada je morao da dovodi ljude van Evrope, uglavnom ih je dovodio iz Južne Amerike. Ovog Jaga i Kampaca Vildozu. Ali fali Zvezdi to. Možda fali taj jedan koji će da šutne, brate, pred punom halom i da ga boli uvo, da luđi ili ne. Da, dođi da sutra, a da opet imali su do Menejpira, pa se nije završilo slavno, ali mislim da opet ovaj dečko je pun želje za dokazivanjem, za razliku od Napiera koji ipak želi da ima ime ugleda i da bude faca u Evropi. Ono što bi prvo stvar izdvojio je da je size, raspon ruku, visina, težina, sve što odgovara. Ja sam prvo pogledao highlight. Šta je, koliko visok? 193 i 93 kg. Lepo. 208 raspon ruku. Da, dobro, za Evropu je to vrh. Za Evropu je to vrh. Ja sam prvo mislio, kad sam ga pogledao, mislio sam da nema toliko kilograma, ali to je to, na visinu, isti broj kilograma je da. Dovoljno da on može da se bori sa, mislim, i da može, ajde u nekim slučajima možda malo da igra i protiv boljih bekova. Jel može Naneli da čuva? Može. U suštini da. U suštini da. Sad vidjet ćemo, mislim da mu nije nisko težište. Bar kako sam ga ja video, tako da to može da bude... Ja odmah da se ogradim, nisam stigao baš nešto puno da se bavim čovekom. U principu, samo sam vidio razmenu dresova sa Markusom Smartom na njegoškom pick and rollu i to je to od mene. Ali onako, malo sam pogledao gde igrao i šta, ali jest, svašta može to da se očekuje. Ne znam ko su primjeri poput njega. U šta, koji su dolazili? Da su stigli tako u Evropu. U Euroligu, da budem precizniji. Dobro pitanje. Znaš da mi je pobjeglo, radili su Euroligaši to, pa evo, na primjer, sad je McRuder isto neko ko je došao... Da, dobro. ...u Milano, a bilo je prošle godine, sad više da sad ne lupam glavu, ali... Pa jeste Mitrolong i to je... Mitrolong? Šta radi čovjek? Da. Ne postoji. Samner. I ovaj... Samner je sad došao u Žalgiris, mislim, kad je došao... Pre mjesec dana, dva. Viktor Longo je u Olimpijakos. Da, a bio je u Armaniju. Olimpijakos, proći ćemo tabelu Euroliga, može da vidimo malo, da popričamo o svim ekipama. Samo da završim za ovog momka. Smart, brz prvi korak, to je nešto što ga krasi. Šut, malo, ja mislim, posebno u Euroligaškom, kako se igra obrana i sve, nisam baš ubeđen da će tako lepo da ide šut kao što je u G Ligi. Posebno što je slabija odbrana, šut mu je, da kažem, sporiji, izbačaj je nizak, slično šutira kao Jalen Smith iz Partizana. A njemu sličan imam svašta da kažem. Izbačaj, na to sam mislio, e sad možda pogađa više, ali vidjet ćemo, najveći problem je u toku sezone da ti dođeš, da se očekuje sad nešto, ja mislim, u tebe. To je ludo po meni, to je od njega se... Njegov dobro... pritisak, mislim, svaka čast za momka da je... Uradio ovo, ovakav potez. Da, hrabar potez. Da, baš hrabar potez. Da se odvoji, da se isproba, ali može ovo. Mislim, zavisi šta Zvezda bude očekivala od njega. Mada opet, znaš šta meni tu ključna stvar?
da li on voljan sa fizikalijama koje ima da pegla odbranu 300 na sat? Da li je spreman da radi ono što radi Grant, na primjer, u Panathinaikosu? I, a mislim, to je... Ako to, to hoće recept, da radi, da. Bit će super. Bit će ako super. Neće, to je baš ono što Zvezdi fali. Neko ko nema 40 godina. Mislim, baš je Zvezda ima tu problem, toliko KKP podcastu. Zvezda ima tu problem, realno imaju Teodosića, koji je matorac, imaju Jaga koji je nizak, imaju Nedovića koji se jako muči s povredama, Hanga koji isto mator čovek. Ali Hanga od svih njih... Ne, Hanga... Hanga kad nije povređen, Hanga je ne, po meni blista. Hanga dobio derbi. Da. Po meni bez Hange Zvezda gubi derbi, iako su nas oduvali. Ali to je ta neka prevaga koju donosi. I Zvezdi baš fali bek. Baš fali bek, naš drugar Bilajc plače za bekom od avgusta. Sad Bilajc plače za četvorkom još uvek. Da, a dobro, sad je četiri možda i potrebnije od dvojke. Ja sam od letos u toj školi navijača Zvezde koja traži četvorku više nego dvojku. Iz prostog razloga što nemaju bre nikog na četiri. Njima je Davidovac jedino četvorka. Gedraitis igra četiri. To realno ne može tako. Dok nekako dvojku svi pokrape. Ali opet bez Nedovića, Topića. Znaš šta tu sa stvara? Mislim... Zvezda je u guzovima, što bi rekao naš drugar Anđus. U guzovima je, a ide im lak period gde moraju da pobede. Sad ono, ako ne odigraju dobro, završili su. Slažem se, ali sad možda malo opet kačem s teme na temu, ali ono što je glavno, mislim, doće vreme, doće maj, ima još puno do maja, ali faktički s ovim ulaskom Dubaja koji je skoro pa izvestan, da. Samo će pobednik Aba Lige ići u Euroligu. To je ozbiljna tema koju moramo. Sva što imam da kažem, čovek, Litvancu nepoznatog imena za mene, iako je košarkaška legenda, ali ono, mnogo su slični svi po imenima. Ali on je sramotan na intervju. Ja ćemo još malo o ovom Zvezdinom pojačanju ili odmah da cepamo u Basket News intervju sa predsednikom Evrolige. Ajde, samo da završim. U suštini, ono, krenuli smo za odbranu, pa smo, samo sam to teo. U suštini je poenta, Jalen Smith, ok, odigrao je malo loše protiv Makabija i onda je izašao, ali u suštini, kad cepa odbranu, kad čuva... Biće, igraće, imaće sigurno 20 minuta. Jerian Grant je sada bitni igrač od Lukasa postao. Da, Lukas je upao u senku tamo. Kendrick Nunn, odbrana, puca. Da, puca. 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 Krade lopte čovek. Ne, Nunn je pokazao... Od Nana sam očekivao Mike James pristup celoj situaciji. Ali apsolutno suprotno. Mislim, voli on da prokocka nešto, na primjer u Baskoniji. To je bilo prošle nedelje, ali tako? To je ne u Baskoniji, nego u Vitoriji. U Vitoriji, tako je. Tu je prokocka celu utakmicu, sa puno šuteva, ali opet, ono, Grant i Nunn, ozbiljan bekovski tandem. Pazi, s Lukas je tu treća opcija, po meni. Pa mislim, toliko je ozbiljan da je ono, Kyle Guy, ba, čovjek, otišao. Da, otišao na Tenerife. A kao, došao je kao pojačanje. Došao je kao pojačanje. I obećavajući dečko za celu Euroligu. Da. Neko ko treba nositi takmičenje narednih par godina. U suštini da zaključimo i što je najbitnija stvar, a to Amerikanci, šteta što nas ne gledaju, ali vratno i oni to svi shvataju i pričaju i menadžeri 100%, odbrana je ta koja ti donose minute. Da, ovo, i ništa vratno, drugo. Sigurno. I ništa drugo. Evo, pogledaj slučaj. Moramo malo da letimo ovako pa ćemo se vraćati. Ali slučaj Kabokla Kaminski. Da. Ti si ja mislim, Kaminski ima ozbiljno ime u košarci. On čovjek nije, nema mesta na utakmici s Makabijem. Realno nema mesta. Da ga uvrte u mašinu Lorenzo Brown i Josh Nibo, to je gotovi. Mi bi primili, ponavljala bi se prva četvrtina iznova do kraja utakmice. Apsolutno. Ali njegov pristup meni je to... Da, negde očekuje, ali opet... Šta samo ne može čovjek? Samo je spor. Mislim, ok, ima to malo, ova mu kaže, fokusiraj se pred utakmicu, on igra, šta je igrao? Igrao je Call of Duty. Da. Igra kod, cepa, ne znam, nekako da sam igrač koji igra pred punim stadionom, bio bi u fazonu, nemoj to da okačiš, nemoj da nek barem misle da treniram danonoćno za utakmicu, razumeš? Ali opet, oni su... Tu smo na PJ-a malo bacili blato prošli podcast, kad smo rekli da... Možda ponekad izgleda kao da su došli čisto da se vrate u NBA. Mislim da je Kaminski to apsolutno uradio.
I on uživa ovdje i došao je da se nauživa i da ode negdje posle Partizana. Ali gdje da ode i ja iskreno, evo pitao sam te pred smo krenuli snimanje, da li Kaminski može da ostane u Euroligi naredne sezone? I ko je toliko lud da ga uspe? Naći će se neko, brate. To sam, dobro, ponavljam se, ali ne znam ni jednog, brate, tako ekstremno ofanzivnog centra koji prolazi u Evropi. Mnogo u Evropi, ako nemaš dobrog ono čuvara reketa, najbolji, gotovo je. U NBA-u se to krpi, M je slabio odbrana, intenzitet tokom cijele sezone, M se to krpi time što centar nije unutra sve 3 sekunde i onda mora svakako puno više da se pomaže i rotira, ali ovdje pa kao bez njega odole, ako ne čuva, mi smo gotovi. Ne znam gdje će Kaminski igrati, ne znam, ali opet ja vidim neku Baskoniju da ga dovodi. Ali je toliki problem što svi ekipe su vidjele da pik s Kaminskim je... Pa vrte ga, ko to bija? Ko to bija u Zvezdi? I gore. Mislim, realno da. I Kaminski da preuzme, ne može preuzme nikog. To ja jest. Mislim, Kaminski ne može da preuzme Kalates sa čoveka koji nema šut. Ko šutira nisko i on ga izvrti. Da, jest. Apsolutno. Znači, znaš da ti Kalates neće uraditi s te back i šutnuti. Da. Neće to uraditi. Znači, on može da te prođe na iskustvo. I on ga i prolazi na iskustvo i dobija faul. Da, ali nije ni Kaminski neki ono klinac, da kažeš. A iskreno, telo, kad pogledaš, jedan je Jokara. Jokara je jedan jedini i ono, on može da nema telo. Da. Ali Kaminski, kad pogledaš, mislim, nije on debel, niti daleko od toga. Ali jednostavno, telo možda napreduje. I kad njega vidiš bez majice, stvarno čovjek možda napreduje. Znaš šta je fora? Mislim da je on negdje i sebe zamišljao u NBA-u i sve kao četvorku. Da se fokusirao na šut, da igra tako malo centar sa spolja faktički. Razumeš da on tu daje širinu i da to bude to od njega. Dok, na primjer, u Evropi on nema šta da traži na četiri. Mislim, ja sam zagovarao to da će on igrati četvorku. Mislim, on je NBA karijeru i krenuo kao četiri. Pa je kasnije prešao na pet. Ali stvarno čovjek nema šta da traži na pet. Pa zamisli četvorka, ok, mislim, pazio, u suštini, on na četiri, samo će, evo, zamisli sad čim, igra protiv Čime. Da, gotovo, kraj. Šta da on radi protiv? Ne, u Evropi on nema mjesta na četiri nikako. A za pet opet, znači, ima veliki problem što, na primjer, evo, protiv Reala, zašto je Smiley upotrebljiv? Brzo će se otvoriti u pick and pop i šutnuti. Da. Ako mu Tavares previše izađe, fintiraće ga i proći će ga. Da, proći i kuca i to je to. I kuca, i malo je niži od Kaminskog, ali ima 20 do 40 centimetara veći odras. Dobro, sigurno. Da. I veći odras i veći ono između nogu da ode na zakucavanje. I veću želju. Tako da, ne znam. Ajde opet malo skačemo. Ali kad ti pogledaš, u suštini, čovjek je sigurno plaćen preko milijon. Znači, preko Kaminski? Da, nema šanse. Da, sigurno preko milijon. Preko milijon. I čovjek koji je plaćen preko milijon, tebi igra ABA ligu. Dobro, da. Ali dobro, mora i Partizan domaši. Imamo mi po taj jedan promašaj svake godine. Kuruc, Papa Petru, Kaminski. Dobro, sad imamo dve. Sad imamo i tvog omiljenog ponitku. Koji je čovjek u... Rupe su mala reč, ne, guzovi su mala reč, čovjek. Ali ja ne znam stvarno što bih rekao za to. Ne znam ja. Ne znam kako da vam opišem ljudi koliko sam ja bio želeo, mislio da će to biti. Ali samo jednostavno... Ali opet mislim da bi neki ponitka, na primjer, u Zvezdi se vrh uklopio. Mislim da mu fali mu malo igre 1-1 za Partizan. Gdje svako mora da ima... Partizano svako zna da reši jedan na jedan situaciju. I nekako kao da se iz toga malo crpimo. Razumeš? Da. Vamo neki Teo bi ga ostavio sam na trojici i on bi cepao odbranu. Mada i opet i odbrani ga prolaze. Pa u suštini, zato što mu daje mu koski odbrani, dosta. Dobro, da. Ali zato je otprilike i doveden. Ali, znaš šta je fora? Ponitka je svoje najbolje partije prikazao u reprezentaciji kada je bio glavni. Dobro, da, trebamo i lopte. I on bez lopte nije to taj. Ne. On pokazuje ono klasično skok u napad, to je nešto u čemu je neprekosnoven. Za svoju poziciju, visinu, snagu, tu je neprekosnoven. Ali
mora bolji šut. Da, mora. U Partizanu jednostavno bez šuta nema mesta u ekipi. Pa, mislim... U Partizanu bre i domari šutiraju trojku, a ne igrači. Ne, stvarno jeste, stvarno svi znaju da šut. Osim Balša, ali dobro, njega nemu... Toliko igra. Njega nemu da gledam. Ne pominjem. To mi je rak rana cijelog života. Nije, ja Balšu volim. A znaš što je tu, to pričam i možda sam dosadan, ali pričat ću to stalno. Zamisli Kaminskog s tim predispozicijama. Dobro, da. A dobro, ne mora ni šut da ima, nego samo nekako... Ne mora, nekako... nisam rekao da mora samo, šut. Morao je da postane Milutinov. Pa morao je. Morao je da postane Milutinov. Ili barem neka slabija verzija Milutinova. Da. Ali ti, on čovjek ne zna spustiti loptu dribling. Da, to je. I mnogo... Šta je u Kaunasu radio? Znaš ono kad se zatrčao, kad je hteo coast to coast? Dobro, ajde da ne smaramo Balšu. I dalje bi te rado Balša pozvao na podcast. Dođi kad god želiš da pričamo, najbolji si centar Partizana. Ništa, ajmo sad da se vratimo od početka. Na Partizan Fener. Jel to bila prva? Da, to je bila, pa onda bila. Da, Partizan Fener. U suštini ja sam zadovoljan njega Partizana na toj utakmici. Lepo smo krenuli. Glavni problem Partizana koji će se ponavljati sezona u sezonu, što kad se krene jako jedna posla protiv bolje ekipe, Željko ostavlja te igrače da igraju dugo. I onda se tu gubi i oni gube malo i snagu, i onda dođe izmena pogreši, odmah vraća starog. Da, to jeste, Partizan ima s tim problema, ali meni je nekako najviše upalo, mi smo kidali dok je Kaboklo pogađao. Da. I, ali nekako to mi je, mnogo me podsjeća na primjer na finalnu seriju sa Realom, kad isto tako Smajli otvori ludački, ali okej, on je ubo tri trojke i sada dolazi već sedmi napad, Partizan ništa drugo ne igra osim pick and popa. I kao šta sad? Izašao ti je taj Kaboklo? Šta, ono, razumeš, imaš sve ostale igrače koji su apsolutno nezagrejani za utakmicu, nisu uzeli svoj šut, nisu ušli u ritam neki i totalno na jednom staje sad kad mora da se izmisli nova ideja, novi način da se napadne, a Kaboklo nije tu više, samo ono, propadamo. Desi se ozbiljan pad i onda nam treba vremena da se vratimo nazad. A opet ono što mene upada u oči, ne znam, mislim, ne kažem, opet da se ogradim, ne kažem ja da sad ja nešto znam super košarku, ali negde je meni logika ako Kaboklo pogodi 3 od 3. Šutira četvrtu, petu, šestu, osamnestu, ako i dalje pogađa sve. Razumeš, nema, zašto ne šutne još? Meni je to, ne znam, ja da sam košarkaš, braćo, nikad ne bi završio takmicu na 100%, makar crkom. Mislim, jedino ono da ubacim 50 od 50. Ali šutiram dok ne promašim, valjda majku. To mi isto nije jasno. Znaš šta je fora? Umori se. To je glavna stvar. Najviše mu izađu na šut, ja u peta. Ali, šta je fora? Pa morali su da izađu. Ali to je, bar bi ja rekao da sledeće sezone, jesmo mi beše Kaboklo na dve ili... Mislim ja da jesmo. Mislim da jesmo. Što je sreće za nas. Ako je dve, ako nam ga ne razme Valencija. Ako ga ne otmu nazad na sudu. Venecija misliš? Da, Venecija. To. Ne mogu, mi smo platili obeštenje. Oni mogu samo s tim da se... samo s tim mogu se tuži, s nama ne mogu ništa. Genial. Mi smo tu... A šta se onda tuže s njim? Da, izašao iz ugovora, vratno traži još para. Aha. Ne mogu da nam ga uzmu nikako. Da. Jer kao čim je FIBA presudila i dala nam ga i pristala da potpišemo, nema to kraja. Tu više nema priče. U suštini, Kaboklo je igrač koji, kada bi, mi imamo problem što mi nemamo playa koji vrti dobro pik. Da. I Kaboklo s nekim boljem playom da igra pik, da dobija, kao što je u Ulmu dobijao nekoliko otvorenih, dve, tri otvorene, ili da prođe neki short, da ostane s manjim, to je igrač koji je veoma zahvalan, a možda... Neko Boklo je, pazio, u timu sa Nanelijima, Dožirima, Kaminskima, Panterima, on se ispostavio kao udarna igla ofanzivnog dela igra. Kao
mi smo Makabi igrali drugo poluvreme da samo on da preuzme na manjeg, to je manje da preuzme njega i dole spuštaje loptu i on je ono, pa završava. Vraća ili, mislim, imao i on greške, neću da kažem, ono, dobro, da. I od ostaje na manjem i onda je nešto malo se ubacio se unazad, promašio, ali onda PJ dolazi. Da, da, da. I hvata. Ali što se vratimo na Fener, jednostavno odlika predzanove sezone je hype uvate ritam koji traje kratko. Ne može trajati utakmicu. Dobro, da. To je, Partizan je, bilo je drugo vreme, ali kod Uleta je to bilo, napraviš razliku. Ili ćemo do kraja utakmice da igramo na izjednačeno, ili mi vodimo. Nema, vi nam vratite pa povedete vi 10. To ne postoji. Dobro, takva nam je filozofija. Živimo i umiramo od šuta. Da. Jebi ga. Živimo i umiramo od šuta i opet Nate se stine. Da, stvarno. Pazi, ja nemam Dorsi što nas je natrpao. To mi je okej. Svaka čast, majstor. Šutno si step back, ceo život to treniraš da budeš u tom NBA-u, šutiraj, brate, do preko sutra pogađaj, ne bunim se. I on, i Wilbekin, Gudurić, sve to što pogađaju. Mislim, Marko Gudurić mogao bi nekad van Partizana da odigra takvu utakmicu dobro. Da, ali nek igra, to trenira čovjek, dobar je takav. Ali onda dođe šestina, brate. Ne ide šestina. Ja sam gledao utakmicu sa Ćaletom i on meni kao, pogledao sam ja šestinu, isto on imao jednu. Ja rekao, šta je imao? Onda uđem na Euroligu, pogledam, Seština je imao pre Partizana rekord ove sezone, mu je 6 poena protiv Zvezde. Da, da, da. Pa kao? I to 103 dvojke dao. To je njegov rekord pre Partizana. Čovjek je antišuter. Da, da, pa kao. A izlazi iz blokova i daje trojku. Ono, ja bio kod drugara nekog na Slavi, njegov Ćale ono, trenirao basket. I sad ono, gleda se vremena na vreme, nije lud fan košarke. Kaže, vidi ko Bogdanović još igra u Feneru. Ali stvarno je istručio iz blokova, brati, šutno, cepano je ko Bogdanović. Ono, baš sam se nasmijao. Bokijević, ali. Znam da si bilo ko Bokijević. Pozdrav za Bokije. Da, pozdrav za Bokišu. I, ali stvarno jeste, brati. Ne može to. Ali opet, ono, domaći teren, njih krene hype. Isto koji nama sad protiv Makabije. Kad te ubace u tu mašinu, melju i to je to. I Partizanu je najveći problem. Mislim, opet, ja sam, zato sam se nervirao, to sam postao u grupi pre početka utakmice, da li je moguće da se Dešon Pierre vratio. Meni, kad Partizan igra protiv Fenera, je ko obojice su tu. Da. Ja potpisujem poraz. Kad su tu, i Hayes i Pierre, jednog će krenuti. Da, jednog. Jednog već mora da hoće da ide. Da, da, dobro, to da. Mislim, jedan i drugi nisu odigrali nešto fenomenalno, ali opet davali su jedan i drugi nešto, davali i problem su, bre, u napadu, u ofenzivni skok, njih dvojice su. A problem su za sve, Bruka je igrači, Bruka. I zahvalni. Da, ne troši puno lopti. Mislim, Davis je morao usled ovaj silni povreda da malo divlja prehuni kola, ali u suštini obojica su fenomenalni. I mislim da je bila prva utakmica Fenera od, ne znam, da li uopšte od početka sezone, da su imali full sastav. Da. I to je presudilo. Koliko pripisuješ ovom Jesikeviću sa pobjede, koliko povredama? Pošto sad ga svi kao hvale, on ima nešto 7-1 skorovanje sad. Više povredama prepisujem, ali je malo uspeo da ukroti Wilbekina i Dorsija. Dobro, da. To mu prepisujem. I Dorsija je bolje dosta kad je on tu. Wilbekin se nešto bio malo spustio, pa je onda podivljao sad prošlo. Da, protiv Bayerna. Proti Bajana je podivljio, ali u suštini nema kod njega, mislim ima, jednostavno da je jači autoritet izgradio nego i Tudis, da. Možda sa igračima, a i fora je, mnogo je bitno kad je trener bivši play. Misliš? To je veoma, veoma, mislim uglavnom su ti bivši trener play-evi. O, onda bih u mikrofon, izvinjavam se svima. Uglavnom su bivši trener play-evi. I to je, pa jeste, sad sponuli su predviđaju ludilo trenersku karijeru. Ne znam koliko je to za medija, koliko je, ali opet kao nešto, on crta neke zanimljive akcije, to nešto koriste van njegovih ekipa. Meni je žao što Diamantidis nije postao. Da, to bi bilo brok. To bi bilo, uf.
Ali zanima me, znaš što je, to je mnogo zanimljivo, Jordan, kad su njega pitali što nije trener. Znaš što je rekao? Bio u fazonu, ne bi mogao nikad to da radim, jer ono što koliko sam ja trenirao i trudio se, nije realno da sadašnji igrači prate, a ja ne bi mogao da im zahtevam ništa manje i ne mogu jednostavno se nervirati. I to je to. A ja mislim da bi Diamantidis bio zahtevan i sa odbranom i sa napadom i ne bi bilo to lepo igrati kod njega. Mislim da bi to bila još Željko uzor, verovatno trenerski. Mislim da bi to bio pakao za... Pa i... Šta kaže Nedović? Pakao za ostale. Pakao za ostale igrače. Da. Pa i LeBron isto slično izjavio. Da ne... Ostaću u košarci, ali neću biti trenik. Ne. Vrato će uzeti... Možda scout? Ne, kupit će... A tim? Kupit će tim. Dobro, da, to je logično. To je šefovski. Pa, za, po mom mišlju, najbolji igrača sveta. Moram to. Ne, mislim, ja ću ostati pri tome samo iz razloga što sam ja odrastao u njegovoj eri. Dobro, da. Jordana nismo ni gledali. Da, LeBron je najbolji kog smo gledali ikada. To, mislim, najbolji u 21. veku. Dobro, da. To. I sigurno će tako i ostati, a... Ali, dobro, da se vratimo na ovo, u suštini... Da, mnogo šut zavisi. I ne znam šta bi rekao, nisu bili dovoljno, mislim, već malo mi je pobeglo, dosta je to davno i bilo, pa ne mogu sad baš svega i da se setim. Da. Ali u suštini nismo ni imali dovoljno igrača koji su bili raspoloženi i Zek nije bio tu. Zek nije bio tu, ali ja imam problem s jednim drugim čovjekom. Jalen Smith. Ili kako kaže Vlaković? Jalen Smith. Ja baš imam problem s njim. Brate, ne znam, lik igra u Albi, u Virtusu je bio višak i dolazi ovde kod nas i ono šutira 700 šuteva po utakmici. Bez blama on mislim, ali ne znam opet ko to treba da izniveliše. Da li on, mislim, njemu skidam kapu što ima moda da dođe tako u novi ofanzivno predobar tim i da bude u fazonu da ja rešavam zadnje napade. Ali ne znam ko je tu kriv. Da li igrač što njemu uvale loptu? Bilo je situacija. Da li Željko što dopušta da on završava akcije? Ili on koji traži loptu na kraju? Razumeš? Ali stvarno mi nije realno da pored Naneli Pantera Jalen Smith šutira u završnicama napada. Ali nije išlo. Nije na utakmici išlo ovaj... Sad ću baš da pogledam da ne lupam. Protiv Fenera se on tipa 2 od 12. Ne, znam, nego nije Naneli išlo, kako se ja sećam. Pa nije, ali opet ima neki kredit čovek, brate. Ima. Ja bi Naneliju dao da mi šutira ako mi život zavisi od jedne trojke. Razumeš, dok od Jalen Smitha nisam ništa video. Jalen Smith do duše je potopio Efes prošle godine u Berlinu. I time ih izbacio iz trke za top 8, tako da na tome mu... Pa hvala. Evo ti, mislim... Panter šutirao 6 od 16. Da. I a bi na prvoj četvrtini šutirao možda 5 od 7. A Jalen? A sam ti kažem da Naneli je šutirao 4 od 9. Ajde kao okej, okay, ali ne Dora. Nešto specijalno. A Jalen Smith 2 od 11 čini mi se. 3 od 11. 3 od 11. Brok. Mislim, stoji. Sve si u pravu, ali nisu ni ostali bili toliko dobri da možeš da kažeš. Dobro, da bi napao mladog Jalena. I ono, mene samo tu nervira što kada ne ide igračima, ja bi najviše PJ onda davao loptu. Pa mnogo mi je sigurno na njegova dvojka. Jel zbog toga misliš? Da. Najsigurnija mi je. Mislim, Panter, koliko god ja njega volao i kunuo se u njega, sve njegove dvojke su mi mnogo, brati, sforsirane. I mora da uđu, i Panteru mnogo bolje dvojke idu kad je u areni, nego kad nije. Da, pazi, Jalen Smith, minus 14. Ko je bio gori od njega? PJ Dozier. Jedini gori. Što ste se gori? Jedini gori na utakmici od njega u Istanbulu je bio, mislim, po plus minus. Željko mnogo voli da gleda plus minus. Da. Izvini, kako smo u minusu 75, a dobro da... Poraz puta su igrači. Željko bre mnogo ceni plus minus. On na konferenciji, to mu je prva jedina stvar koju gleda. Ne znam da li si izvalio to.
On samo igrača hvali ili kudi po, po plus minus. Baš to voli. Pa mislim, jer to je u suštini i poenta. Šta, nema veze koliko si promašio, ali koliko ti doprinuo u ekipi. Dobro, da. Dok si bio na terenu. I jedno od najrealnijih stavki u statistici je plus minus. Da, jest, jest. Pogotovo u utakmicama gde je jak intenzitet i gde se zapitna lopta. Razumeš da nije NBA gde malo da. Igramo, malo ne igramo da. I onda kao... U Euroligi i... se baš, baš, baš je bitna stavka. I pogotovo u timovima, na primjer u Realu, plus minus nije toliko. Mislim, bitan je, ali mi nije toliko zato što u principu svaka postava je za 20 poena jača od većine protivnika. Zavisi, ali pričat ćemo i u Realu. Ali, mislim, i oni su u nekoj maloj krizi rezultata. Sad ću, pričat ćemo, dotaći ćemo se i toga. Da, da, ali, na primjer, Kalina, ne znam sad tačno koliko je, neću sad da lupam, ali pretpostavljam da je Kalini skoro na svakoj utakmici plus minus u plusu. Da, dobro, sigurno. A kad pogledaš statistiku, ja sam u jednom truku bio u zonu što je Kalina otišao, nema poena, nema ništa. I onda kad dođem pogledam utakmicu, da, prebitan. E, si gledao, ti nisi bio El Clasico da komentarišaš, nisi? Nisam, ali sam gledao. A nećemo, nećemo puno da se vraćamo, ali tu svaka čast Kalini. To je bila bombastik utakmica. Čovjek je doktorirao. Najbitniji igrač meni tu na meču. Pored Veselijevih 30 poena. Pa u suštini mislio sam da je loše što je otišao iz... Što je otišao u ekipu da će biti samo jedan Šrafova. Da. Ali opet je dokazao da je prebitan i da bez njega ne može. Dobro da, na primjer kod Jesikivića sam nije bio. S njim se svađao, bio izbacivan ono prošle godine. Izbacivan. Ali ovdje je naš ulog. Ovdje je naš ulog. I još je fora o tome što je Grimao igrao njegovu poziciju. Dobro, da. I to je... To ceni. Da, ceni, bitna je, bitna je stavka. Ono, prijavno smo pričamo ono za play-eve. Stavno kad da. Pogledaš koliko play-eva su sad postali su treneri. Treneri, da. Ali dobro, oni vide igru, oni organizuju, oni računaju igru. A me onda opet nikad nije jasno zašto, zašto Partizan ima najmanji broj asistencije. Možda i nije, ali mislim da jeste. A Željko kao da ne želi play. Iz pick and rolla. Željko ne želi play. To je moje neko razmišljenje. Nije, opet lupetam, ali kao da mi play oduzima od Željka. Razumeš, kao da onda nekako ovako Željko vodi napade. Ne znam da li si primetio, protiv Makabije je bilo baš da Panter u jednom trenutku se okreće ka Željku i čeka da mu ovaj kaže šta oni da igraju. Pa dobro, to radi svi. Možda nisi to primećivo, ali rade to svi. Dobro rade, ali na primjer nekako, ne znam, mislim da Teodosić mnogo više samostalno odlučuje. Pa dobro, Teo je Teo. I kad uđe Teo, pa kad uđu svi ti vrsni plejevi, da kažeš. Dobro, okej, okay, naravno da će jedan Smith da zove kod Željka napad ili kod bilo koga. Ali kad tako imaš, ono, ne znam, te vrsne plejeve, nekako oni vuku sami. Ne znam, baš me zanima da li ono za Sluka se letos bila istina, da smo trebali, da smo bili blizu barem. Da, to je pitanje. Da li samo Željko ne želi da dovede pravog pleja koji nije dovoljno dobar? Razumeš, da li samo je zainteresovan za da kažeš pravog playmakera, jedino ko je stvarno dobar, dobar pravi playmaker. Možda neće ono da dovede Gordića čisto eto da bi imao pravog playa. Ali evo vidiš sad kad pogledaš, sva tri, ajde kažemo nazove playmakera, su obrambeni igrači. Odbrambeni, da. Alex Aramaz i Smith. Yes. Naprimjer, ja Madar je prošle godine skoro pa postao obrambeni igrač kod Željka. Naravno sa nedostacima u kilogramima, ali... Da, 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 ali opet pressing na loptu kakav je... nemamo ove godine, realno. Mislim, bez Aleksa. Pa, naravno. A, tako da, što se tiče Partizana i te utakmice, malo nam je daleko već sad utorak. Da, Fener, tako da onako malo nešto... Ne mogu baš ono da ga budem u... Mrlja mi se malo da, sa petkom. Da, malo se mrlja s petkom, ali stali smo, nismo imali rešenje... Oni su napravili jaku seriju. E, to je problem, odnosno, to sam baš teo kažem, odnosno prošle godine. Kad stanemo prošle godine, ili ćemo igrati na Lesora pa će dobiti faul, ili će Exum da ide ne, imali juriš. Imali smo jednog ragbistu iz Australije koji strpa loptu pod mišku i zatrči se u desnu, pa, na desno polaganje. Pa, ili će dobiti faul napad. Makar Šakilo će... Nil bio tamo, da se trči tamo na polaganje. A to jeste stvar, to nam fali. I kad Dožir to ne rešava s polu distance, mi smo u banani. A Dođe, nešto je to fora. Zašto Dođe može mnogo bolje to rešavati? Zato što centar, kada čuva Dožera, kada preuzme, i kada čuva Pantera, je svestan da približit ću se više Panteru, jer i ako me prođe,
mnogo će mu biti teže da završi pored mene. Da. Ako ti dožer prođe. To je to. To je to. Kraj. To je, ne, dožer je meni, ali da li mu se onda puno povlače? Pa on uzima polu distancu uvek. Pa malo mu se povuku, a on zna da... On napravi neki polu korak unazad. Nije da. Čak ni ceo korak. To je samo onako hezi dribbling napravi. Malo napravi hezi i završi. Da. Ima visok izbačaj, duge ruke i... Da. I dovoljno mesta da šutne svaki pot. Ali meni uvek frka polu distancu kad šutiraju. Ne, ja ne volim. Nekako mnogo mi je... Razumeš, trojka ako se ubode, mnogo si profitira. Dok polu distanca nekako u mojoj glavi dalje nije toliko precizniji šut, a donosi mi samo dva poena. Razumeš? Ali u Evropi nekako... Ali nekako to radi Partizan. I mislim da je Partizan... Pa prošle godine mislim da nam je to donekle bio zaštitni znak. Da smo se tu odvajali dosta od drugih timova. Stvarno smo imali tim... Da. Papa Petru naneli s onim njihovim i Jagzom, s onim iza leđa, pa fade away neki. Pa ja bih sad opet rekao, ti si pomenuo Partizan promašio. Ne bi ja baš rekao da je Partizan toliko promašio s Papa Petrom. Pa nije, ja, meni... I šta je fora? I Papa Petru je doveden kao jedan od šrafova. Ali Papa Petru je bio bre najplaćeniji igrač posle Panter i Ledeja prošle godine. Jeste, ali je... On je došao kao, wow ime. Da, ali to na najplaće nije bilo 900, a Kaminski je preko milijana. Dobro, da. To jeste isto istina. I Kaminski ti je doveden kao prvi centar. Da, ali to mi je nejasno. A Popetor ti je doveden kao pozicija 3-4, gde ti imaš Nanilija, gde ti imaš Ledeja. Znaš šta me zanima? Evo, ja imam malo osjećaj... I Popetor ti nije rupa u odbrani. Dobro, to nikada da. Nije, ni bio. I da. To je velika. Ne, ne, slažem se, slažem se. Pa Popetro je od Kaminskog, Huruca i njega meni ubedljivo najbolji. Znači, meni je bilo mnogo žao kad je Papa Petro otišao. Zato što je nekako igrač tog kalibra, mislim, ono ima ono zbedno evroligaško ime iza sebe, kapitan Panathinaikosa, da je tako lako prihvatio ulogu šestog, sedmog igrača. To je meni bilo onako zaprepanjujuće, ne kaže se tako. Zaprepašćujuće, tako? Tako kaže. To mi je bilo ono ludilo, jer kao jednostavno očekujem da će da se buni. Očekujem da će da ima problem sa tim. Naprimjer, ja mislim da Anđušić malo ima problem sa što nema veliku. Sigurno, sigurno. I mislim da mu to smeta. A dok ali... Petro je nekako ono, podredio se ekipu i bio je samo bilo snima okay. Tamo sa tegijem malo treninge, van fokusa i uživa u životu čovjeka. A vidjet ćemo sad u petak šta će biti. Po petu se vratio. E se vratio? Ne znam, ja njega mnogo gotio. Sad igrao, danas je igrao ovaj, za Panatu u prvenstvu. U Grčkoj? Šta Zvezda radi? Ajde da vidim. Sad sam bilo 9 na 3 minuta, sad ćemo... Uzborac iz Čačka, odrasto sam ja... Gotovo, 18. Puk. 18 pojena razlike za Zvezdu. Morat ćemo sad čekom još neki kiks. Da bi bili prvi u ABA ligi. Kad smo kod prvog mesta u ABA ligi, da li je to jedini put za Euroligu? Mislim da da. Misliš? Mislim da te priče, sad je Rakočević imao onu izjavu, a ti ćeš mi uputiti za ovo za Basket News, nisam pročitao? Pa ne, ali to je ovaj radio intervju od 40 minuta, ovaj glavni njihov Urbona sa CEO-om Euroligi, aha. Ovim Litvancima. I tu je on ono pričao da pobednik ABA lige ide i da je Dubai 50-50, da li će igrati sljedeće godine. To sam vidio, da. Da, je to. Na to si mislio, misliš nešto, još nešto ne, rekao. Ne. U suštini, da se ne lažemo, sve je to super. Evo Liga kači Instagram, sve je to lepo, ali pare su pare. Ne, jesu pare, ali gledaj. Eto, lepo, taman mislimo različito. Dubai da 150 miliona. I šta smo mi? Šta je Euroliga? Realno mi, Euroliga sa 150 miliona i dalje je to manje para nego što najlošiji tim u NBA okrene za sezonu. Mislim, okej, lepo je mesto krenuti od negde, ali ne možeš da postaneš centar sve. Razumeš, nemamo neku autentičnost kod Euroligije. Nekako mi je, to mi je, pogrešno mi je razmišljanje. Razumeš, prvo jurimo pare, pa onda kao proizvod takmičenje, kao zanimljivo takmičenje, će doći s parama. Dok ja mislim da baš treba da daš dobro takmičenje koje će onda svi sponzori i svi ljudi da prepoznaju i da rado gledaju. Ali ne znam, možda ja to samo grešim.
Ne znam, meni je to malo poraz za košarku da igra Dubaj. A da ne igraju srpski timovi. I ne samo srpski timovi, nego da se pre pričao, ne znam, oni pričao o nemačkom i francuskom tržištu, dok imaš jedan Bešiktaš koji bi, razumeš, goreo, imaju para da ulože, ne vidim zašto ne. Imaš, ne znam da li si gledao prošle godine Džikića, ona i Hapoel iz Jerusalima. Mm-hmm. Tu isto gori hala, to je puno, to su baklje, to su hiljade navijača na putu ono po Evropi, na gostovanju. Imaš takve timove koji ono igraju neki Eurocup, ovdje ćeš da imaš realno praznu halu u Dubaju i ono, imat ćeš CSKA, CSKA 2.0. Tako, razumeš, CSKA ono kao, je, koš, super, idemo novi, novi dan. Isto koji Real. Pa bili smo na Final Fouru u Beogradu, realno Real, što oni su imali 4 navijača u takmiču. Pa jedini navijači su bili navijači Olympiakosa. Pa da. Ajde nešto Turci, bilo je, bilo je malo Efesa, ali... Ali Real, bukvalno njih četvorica, ble, tamo na nivou 400 i pa mi smo, dobro, mi smo bili ono, kad je bilo finale, ovaj, ko je bio? Da, FS Real. FS Real, da, bilo je nešto malo Španaca tu pored nas. Da. Ali kao, sve je to... Ne, meni je to malo bez veze, ali opet mislim da, s oproštenjem, mislim da Kenja lik. Lik je došao u intervju i rekao kao pobednik ABA ligi ide. Čak i sada, realno, ko... Ajde da ne lupetam baš studentski centar, ali CDV to osvoji. Desi se. Kao ona ide u Euroligu. Pa, ako imaju financije, da. Ja mislim da nikad ne idu. Ja mislim da uvek idemo mi ispred njih. Šta više, znaš šta ja mislim da ono osvojima otvara prostor? Malo ću sad da budem nadobudan prema Zvezdi, ali ja ne vidim scenariju da Partizan ne igra sljedeću godinu. Iskreno, tim sa Željkom Obradovićem, sa Panterom, Ledejom, Kaboklom, pogotovo, evo, ajde, ako ispadnemo iz play-ina i to, ako se raspadnemo, nikom ništa. Ali znaš li dođemo opet ko prošle godine pet utakmica? Željko Obradović, puna hala, puno sve gori, ti kao sad taj tim sljedeće godine ne gledaš, a igrati Alba. Ja opet to ne vidim. Razumeš što će ti kažem? Ne znam. Meni je to, ali ako to urade, suludo mi je. Gubiš najveći proizvod takmičenja. No, ja se slažem. Ja se slažem u potpunosti, ali iskreno, a sad ćemo, sad ćemo baš lepo šlagor, uvod smo napravili za ono što ćemo sad. Ko je dobio Zvezdu u Villeurbanu? Koja ekipa je dobila Zvezdu u Villeurbanu? Ti meni reci. Što? I koji su oni igrači dobili Zvezdu u Villeurbanu? Dobro, ono je skup, ono, skup rekreativna, rekreativni tim NBA penzionera. Ali bukvalno, mislim, ono za halu što su napravili novo i ne mogu da popune. Sramotne stvari, ja ne znam kako... Ali opet, znaš šta je to fora? To sam slušao nešto da... Tipa, da je Euroliga forsirala Parkera da napravi tim. Da je ono, mislim, ne forsirala, ali da je bilo ono... Stimulisala? Da, ono, brate, veruj mi, vratit će ti se pare, bit ćeš kao, ako uspe projekat, uloži sad do kintu. Pa ako Euroliga poraste, razumeš on sad kad bi prodavao tim ili mest, ili procenat koliko 17%, verovatno više vredi Euroliga nego kad je uzeo tih 17 i koliko je uložio i sve. Ali, i mislim da je zato malo nezahvalno šutnuti ga, ali nemaju mi mesto tu. Pogotovo ako ulazi taj Pariz, nema mi mesta u tom, toj celoj priči. Nemaju uopšte mesta, i, a, mislim, a opet mi je realnije, okej, okay, nek uđe Pariz, ali Asvel nek beži u tri. Da, slažem se. Pogotovo ono, ne znam, mislim da su morali da probaju nešto što Monako radi. Ako ništa drugo. Ne da bile i brat od vlasnika kao trener 3 godine. Ili koliko već. I više od 3. Ali, na šta sam teo ti kažem? Veze igra toliko loše i ja gledam onu utakmicu, gledam sam odloženo i ovaj, gledam onu utakmicu i ne verujem. Kao, Slušam ti. Ona je mogla proći samo protiv Zvezde. Znači, okej, okay, oni su bili u fazonu, ne mi, zašto je otvoreno poceko, ne mi nismo tim koji će da forsira rezultat, ne mi hoćemo da razvijemo igrače. To je razlog zašto je otišao poceko. Pa ne, kao bunili su se što, na primjer, šta je bila fora, dok je bio Tony ovaj Parker, ovaj kreten, ne. Jakov je onaj igrao. Dok je bio poceko, Jakov nije imao minut. Aha. Prva utakmica, otišao po ceko, Jakov ulazi u igru. Da.
Ja sam super dečko odigrao. Ali tu utakmicu. Da. I ja sad gledam, oni prave neki sistem Duletov, ali Dule je pravio rezultate ogromne, sa mnogo manje para. I mnogo manje, ali nema Duletov sistem kada je Jakov jedini koji nema 28 plus. Ne, imaš i ovog, uđi mi u Oslo. Imaš dva igrača. Ali to ti kažem, šta dva igrača? Mislim, pazi, Mike Scott, Paris Lee, Caudi, Loveren, Cabarro. Ovaj, Mbaye Ndiaye. Dobro, ajde, ali... I Jakov. Jakov, ali ovo sve, Lighty, Fall, Egbunu, Jackson, Dalo, to su sve izgrađeni igrači. Da, da, ali nešto je fora. Znači, to je fora i fora je da budu Francuzi. Dobro, da, forsiraju baš Francuzi. I realno Loveren i De Colo nikad ne bi dobili takav ugovor van Francuski. Da, pa mislim to ti je faktički kod u svakoj evropskoj zemlji. Da, ali oni imaju po milijun i po. Da, mislim to je nenormalno u svakom slučaju. To je ludo. Ali šta sam teo da kažem, vidjet ćemo, evo, i sljedeće kolo, razvali ih Alba. Nisam gledao uzmeći, ali ubije ih Alba. Da. Ne, ali opet Alba, razumeš, ti pogledaš taj tim, to su sve mladi igrači. Mislim, relativno mladi ili igrači kojim je cilj da se malo firmišu kao Jalen Smith i da idu dalje. A ovde u Asvelu, osim da zabave ljude u Villeurbanu, ja ne vidim nikakvu poentu tima. Nikakvu takmičarsku, nikakvu razvojnu, kao na primjer Mega i Alba što imaju. Čisto da zabave, bukvalno to. I onda nema neko, mislim kao, okej, okay, ajme, okej okay mi potez ovo NDI je jako, ajde neki igraju. Ne. Ali ne može to da se radi u Euroligi. Mislim, može se radi ako ti nemaš sigurno mesto. Pa ti se kockaj slobodno onda. Da, pa ali ne, znaš, ono, ja imam sigurno mesto, šta mi fali, ono, radi, sa želim. Mi se ovde koljamo, brate, lete baklje na igrače, kamenje, Lesora, ono, gađaju vinjacima u glavu praznim. Za to jedno mesto u Euroligi, a ovi, on, vlade, ja uživaju u životu. Ne znam, meni je to, pa kao. Samo zato što se nalaze u Francuskoj. I to je to. Ali opet, ali ja, mene mnogo zanima koliko to oni više para donesu. Šta znači to više para? Mislim... Tebe pravo. A koliko više? Mene to zanima. Zato što ti kad pogledaš ovaj Euroligin sajt, piše sponsor Maxbet, srpske kladionice. Piše sponsor grad Beograd. Srpski glavni grad. Srbija se otvara za te Final Four-ove. Srbija ovo, Srbija ono, mi ulažemo u taj sport, u tu košarku iznova i iznova, plus nas zakinju svaki put za TV prava. Jer ih nemamo. Zato što nismo licencirani, tako da mi tu gubimo pare. I oni bukvalno, ne znam ko može više da od koga mogu više da profitiraju osim od nas. Znaš šta mene zanima? Da li može Srbija da ponudi iskreno parkiru da otkupimo, koliko je to, 17%? Koliko je to para u Euroligi? Mene to zanima. Mnogo. Mnogo, a? Mnogo. Neću, ja lupam, 20-30 miliona. Dobro, jebi ga, mnogo je. Ne, mislim, ne znam tačnu cifru, ali mnogo je, ali znači mora... Znači, jedan posljednji dan zvezd, FK Crvena zvezda prelazno grob. Ovaj, mnogo je, ali u suštini, mislim da... je najpošteniji, ok, hoćeš Dubaji, vadi, da zna se, posljednje dve ekipe ispadaju. Eurocup. Najveći problem je za sljedeću sezonu. To bi rekao da je najveći problem. U suštini, kako ćeš sljedeće sezone da napraviš? Jel ti ulazi Dubaji i kako praviš, ovaj, koja su ti pravila? Ali, ono što mora se uradi, da ostane isti broj ekipa, isti format sve, i da se kaže, posljednje dve lete. Moje celo rješenje bi bilo da se zatvori, znaš kako NBA je zatvoreno takmičenje, da se tako zatvore Euroliga plus Eurocup. Da to bude jedan ekosistem iz kog nema ulazak-izlazak, ili može, ali da bude tačno zamena jedan za jedan, ili proširenje lige. Ili bankrot mnogo mali... Da, da, ali da tražiš dugoročne timove koji će da igraju oba takmičenja, i da samo imaš gore-dole dva koji idu. Da ostaješ u istom ekosistemu. Razumeš i da ideš dva gore, dva dole. I tako i sezona u sezonu. Znaš šta je tu problem? Problem su ovi timu u Eurocupu. Oni se menjaju. Znam, to jeste problem. Jer nema...
Euroliga ima problem sa stabilnim investitorima, gde realno imaš Zvezdu koja malo ulaže početkom 2010-ih ozbiljne pare, pa onda malo manje ulaže, pa onda malo više ulaže. Imaš neke Dardušafaki i Galatasaraja koje se gase i pale. Ovi što su nas bredrknuli u Eurokupu od Olimpijevića. Bursa, oni sad ne postoje više. Oni su, ja mislim, ugašeni kao tim. Jeste, ima tu... Ali, i, znaš šta mislim da tu glavno planje? Imaš problem što imaš ove španske ekipe koje samo neće da idu... Koji mi se ne isplati da idu gore. Dobro, to da. Ali imaš problem velike, to je Liga šampiona. Što se tu mnogo razvodnjava kvalitet na Eurokupi i Ligu šampiona. I tu mora da se nađe po meni neko rešenje. To je... Mislim da bi evropsko drugo takmičenje bilo opasno gledljivo da je jedno. A ovako je to neki po meni raspad malo kvaliteta. Mislim, onako, imaš jedan CDVito Eurokupa sa 0-14. E, onda dođe dobio Partizan i Zvezdu. Da, ludilo, ludilo. A opet mi ni to nije jasno. Ti si sad CDVita, ta kompanija, šta ti ulažeš pare? Da budeš treći u ABA ligi. Šta je cilj? Razumeš, a nije da je CDVita sada ima 12 mladih igrača i perspektivu, nego ono, sklapali su tim. Da igraju ozbiljno. Opet, tu raspad sistema. Budućnost teka koji su oni odbili Radonjića na početku, to mi isto ludilo. Jel potpisao Valtre za Zabaša Šehir? Nije. Nije još, a? Uskraće. A vidiš budućnost sad koja je shvatila da od legije stranaca ništa, nema poente i daj vraćamo, daj uzijemo proverene iz ABA lige. Da. I sad ide. I sad Šljaka. Sad Šljaka. Dođe Kamenjaš, dođe Tanasković, pa sad može. Da. A ono, legije stranaca polako otpisuju. Da, ma neverovatno. A ne znam šta je poenta te legije stranaca kad su kvalitete ispod Zvezdi Partizana. Meni ima, razumeš, stranci mi imaju smisla ako hoćeš ko Partizan prošle godine, pucaš na visoko. I onda sklopio si tim, Šljakaš da osvojaš ono, ideš pre napadaš Euroligu lepo. A legija stranaca da ti budeš treći u ABA ligi mi je ludo za mene. Ali opet njihove stvari, njihovo uživanje. Ali da se vratimo ovome, mislim da nije realno zatvaranje sa Eurokupom. Dobro, nije. Sad kad smo ispričali, malo realno nije. Nije, ali da mora da se napravi da posljednje dve ekipe Eurolige. Ćao. Znači nema. Ima se zakolješ ko će da bude. Da. Mislim, i taj Dubaj kad uđe. To će biti problem. Uđe Dubaj i šta će onda prihvati da... Ako budem posljednji da me izbacujete. Noću, Djoko. Ono, šta će to da bude? Neće nikad. Problem je veliki problem. Problem je realno, brate, mislim, sve je lepo, realno je malo problem gledanosti. Meni je nekad tužno gdje ja imam osjećaj da ono u Beogradu je sve to ludilo i to, dok su nekako druge hale i stadioni poluprazni. Razumeš, kao nije, ne zanima ljude toliko. Ma mi da imamo, vidiš što se dešava u rukome tu, mislim, meni je to ludilo, ajde, na sad ne idemo previše, u Nemačkoj stadion je pretvoren u halu i reći 1000 rekord oboren to. I sad mi to možda radimo u basketu, a šta će radiš u Francuskoj? Da. Gdje ti da napuniš? Ne, pa to se lažem, nekako mnogo odskačemo po zanimanju za košarkom, tj. Po interesovanju za košarkom u odnosu na ostatak cijele Evrope. Mislim, realno smo ludi fanatici u moru, ljudi kojima je to poluhobi. Imam osjećaj da je to tim ljudima kao nama hokej u Srbiji. Razumeš, kao, vidi, zanimljiv sport, ono, igraju ga ljudi, daj da vidim šta se tu događa. Ja tako gledam, mislim, ono, pogledaš, ne znam, mnogo naših, pogledaš, na primjer, da Pešić vodi Bayer, jedan, ono, ogroman klub u Nemačkoj, kao, Srbi došli tu vode. Nekako, baš mi Litvanci predvodimo malo celo takmičenje. I Španci. I Španci, da. Ali opet Španci mnogo forsiraju svoje domaće. Ja bih rekao da njima to podjednako bitno kao Euroliga. Njima je to baš bitno i bitno njihovim manjim timovima, njihovom savezu, njihovim igračima, svima tamo. Razumeš, dok mi umiramo za Euroligu. I šta je, znaš, mnogo lepa stvar, koliko mi to u Španiji sjajno. Kup kralja, koji se igra kad je nama Radio Koreć. Da. Znaš kako se bira ko će igrati? Ne. Na polusezoni, prvih 8, podvuče se, to je bilo prošle nedelje, bila polusezona. To je vrh. I Baskonija igrala s Realom, da su dobili, ušli bi.
Izgubili su i ne idu na Kup Kralja. Da, ali to je njima pazi, bitno. Pazi, ti za polusezonu će... moraš ubiješ ako hoćeš u... Da, ako hoćeš Kup Kralja. I onda dođeš i pogledaš koliko je njima to bitno. I opet smo, dosta smo pogrešili u predikcijama, znači, ali eto, Valencija nas je demantovala koliko je to dobra ekipa. Ja sam iskreno u Valenciju verovao, ali u Baskoniju nisam nikada. U Baskoniju gde, pazi, Sedekerski, Simoneke, oni su momci za prvu petorku Euroligije. Pre početka sezone to bilo ono... Ko je Moneke? Moneke je bio bitan ko i ovaj Petar Kornelije, brate, u Monaku i isti đavo, razumeš? Kao ono, znali smo ga zato što se pričalo da će doći u Partizan umjesto Blažikovskog, ali pored toga, ono, kojim bre Moneke, ko je taj lik? A sad? Sad bre, dečko ide po MVP Euroligije, boli ga ovo. Mislim, ne ide bukvalno, ali ono... Tu je. Juri ima, drugi tim je za sad njegov, sigurno. 100%. Drugi tim je sigurno, Šengelija verovatno prvi, on drugi. Sad kad bi se seklo na polusezoni. U Valenciju sam verovao, ne znam, taj trojac Jones, Ogileje, Davis mi je mnogo jak, iskreno. Mislim da oni tako, da taj trojac može da uđe u bilo koji evroligaški tim. Dobro, sem Real Madrida. Valencija mi je falilo drugih igrača, ali igraju, brate. Igraju na zvezdu, na taj zvezda kvalitet tih domaćih igrači. Ti Dejani Davidovci i Lazići pokrivaju tamo krpe. Ali su se sad pojačali i oni... Jeste. I, ali ja ne znam šta oni rade na playu. Mislim, ono, mi moramo nešto da se zamenimo sa njima malo. Misliš, ali? Da, brate, pa šta će mi Pengus, Jović, Jones, gde igraju svoje trojice? I Harper. Ali dobro, ajde, Harpera gurnu na dvojku. Ali gurneš na dvojku čovjeka koji ima 1,70 m, ne znam koliko. Da, mora, to je jedino, ne znam, ali opet hteli su Pengosa. Ali dobro, za male pare su doveli potencijalno mnogo bitnog igrača. Ali za sad ne pokazuje ništa specijalno. Sreće što igram u Beogradu s njima. A i opet, ništa ne mora znači, njih mora dobio. Od ovani su nas dobili prošle godine. Tako da, vidjet ćemo za to. Ništa, ajde se vratimo ponovo ovamo. Ma smo ulegli, malo da se ispravimo. Meni je ovako lakše da te gledam. A, dobro. Zbog toga sam. Okej. Okay. Da se vratimo, u suštini Zvezda je samo ušla u utakmicu kao Partizan protiv Makabije. Zasvor. Ušli su u fazonu, mi ovo lagano dobijamo. Pa, bila je jedna Nedovićeva izjava, posle tekme, ne znam li se ispratio, gde je rekao, mi smo mnogo bolji od ovog tima. Kao meni nije jasno kako smo mi izgubili. I mislim da je to baš razlog zašto su izgubili. Ne nekako malo podcenjivački, okej, okay, Asvel je krenulo stvarno Paris li ako bude šutir onako ikad više, ali mnogo im je Zvezda dala da se razigraju. Baš taj Partizan ima problem što pusti neke igrače da, koji ne treba da igraju svoju košarku, da uđu u svoj ritam. Ali, mislim, ali znaš šta je tu bilo fora? Meni je nerealno da su, to je najveći problem, što je ovaj Asvel u taj meč ušao. Ne, već gubimo, dobijemo sve, naravno. Da, oni igraju... Kad bi Željko na izjednačeno ubacio Balšu? U sredu utakmice? Nikada. On ubacuje Borisa Dalova. Da, jeste. Oni su išli tamo da... Koji kod nas u Beogradu? Igraju, pa dođe malo zadnja četvrtina, pa vežu 8 trojki za redom. Pa malo to šutno, ne šutno, šta im se da. Mislim, Charles Caudi je vratio se... Bojko Andrešević. Vratio se čovjek u 20. Ma doma, haos, kako je odigrao, bre. Iskreno, ja sam bio na toj slavi, bio je potop kad je izgubio Partizan, tuge, ali me Asvel vratio živo tu, u svakom smislu te reči. Ne znam šta sam što da kažem. Da, slušao sam Luku i Kuzmu. Kuzma, on čovjek, ja mislim da i dalje sanja to što Zvezda na zonu prima za kucavanje. Ja mislim da on čovjek sanja to, on ne može da prežali taj moment i ne može da objasni sebi kako je to moguće, ali to mi isto bilo zanimljivo, ma show. Ali ovo se dešava, i šta je poenta, tu nema niko osim Partizana i Zvezde, bivši igrač Partizana, kad igra proti Partizana, ne može vola da upode. No je Lovern? Da. Dođe proti Zvezde, šta je postao? Najbolji centar Evrope. A i u Beogradu je odigrao prvo kolo Bruka. Bruka prvo kolo, pored Bezana, kriminalac. Da. Onda Marko Gudurić.
Da, da, ovo nas samo, redovna mušterija ide dalje. Ide, i ajmo. Da, da, da. Mislim... Koji Vanja bre u Baskoni, svećam se, protiv Zvezde, on čovjek otvara utakmicu s dve trojke s 9 metara. Sad ćemo vidjeti ove nedelje što će biti. Da, sljedeće nedelje. U, mnogo bitan mes za Zvezde. Ali, ajde, završimo, najavit ćemo. I tako da to su isto haos. Ovaj, haos što se dešava. Kako je sve to moguće, ali dobro. U suštini, nema tu šta da se priča. Zvezda je toliko ušla u meč. Mlako. Mlako. Faljilo im je da se pošibaju malo. I ne možeš ti Jaselu da dozvoliš onakoj ekipi da ti daje toliko poena. Igra se poen za poen. Da. Zvezda mlako, za onakom odbranu da igra mlako. To... Posle derbija shvataš koliko je mlako. I ludilo, tu je naš drugar Kukić rekao, ja moram sada kažem javno, ja sam se toliko grešio malog Topića. On je mlađi od nas, jeste da. Da, mogu ga zovem mali. Dve godine. Ne, izvini. 3, 0-5, je li tako? Ogrešio sam se od dečka. Mnogo je prebitan za Zvezdu. Daje im, zato što je visok bek, i daje im odbran. Daje im čvrstinu odbrani, željan je dokazivanje, igra za svoj dečački klub. I ono, igra svoj san, da igra što čvršće, što jače. Nije ga smorilo da igra košarku. I mnogo je falio Zvezdi po meni protiv Osvala. Baš. Ja sam uzeo sinoć, pogledao sam, vratio sam se, htio sam proverim koliko nam drugi podcast ima odnosu na Zagalicu, da. I ušao sam na početak drugog podcasta. I tada smo pričali o Topiću. Da. Ne, ja se sećam, ja sam rekao ili rezultati ili Topić. Ali Topić je rezultati. Da. Topić jeste rezultat. Topić ima bre dve pobjede protiv Partizana ove godine. Pa nek se sprdaju. Pa vi vidite. Tako da, ništa, nastavljamo dalje pa ćemo se vratiti. U suštini sljedeća nam je Milano i Zvezda. A opet razumeš, tu vidim, ja mislim da je sve bilo zbog Šabaza. I poraz u Asvelu i Šabaz, Zvezda je ušla čvrsto, jako i odradili su posao. I s druge strane Zvezda imala, to se neće ponoviti, mislim, Asvel igrao bi se 5 igrača. Milano igra bez 5 igrača. Pet igrača prve postave. Svi 5. Koji igra? Nije igra Meli. 4, ali 5 igrača je falilo. 5 igrača falilo, 4 iz prve postave. Da, to jeste ludilo. Koji falili? Falili su Falio Lo, Baron, Shields, Mirotić iz prve postave. Da. I Meli je tu 5 i onda još falio... I doći će McRuder. I McRuder, da. Ne, Milano desetkovan. Pa pazi, ne znam, sve mi je... Flakadori i kako zove drugi? Bortolani. Eto, njih dvojica su nosili igru. Šabaz pogubljen. Po Šabazu su igrači Zvezde išli od početka. Nisu htjeli ništa da mu daju. On je odigrao jednu utakmicu u stilu njegovom i Zvezde. Ništa se tu nije promenilo. Malo step back, malo... Ono što su stranice prenosile, pomogao je Zvezdi. Prvu utakmicu gde je Šabaz pomogao Zvezdi. Da. Odigrao je Šabaz. Posle Asvela. A Asvel je bio prokol. Da. I ono, to je to. Mislim, Milano desetkovan i jedini način da izgube je bilo da Zvezda uđe opet ko protiv Asvela, mlako ali i bez veze. Ali, samo se dokaz da treneri ne znaju da Mesina je zaboravio da igra sa slabom ekipom. Da. Pa dobro, ja mislim da bi Željko tu imao malo problem. Sigurno. Zato što ti 30 godina... treniraš igrača da on kad ostane s određenim prostorom na trojci, da ti očekuješ pogodak. A onda kada njemu to ne odgovara, ti moraš da izmišljaš nešto, ono štap i kanap. I veliki problem, i to mi nije jasno, što Mesina znao s kojim sastavom ulazi u meč. I znao da jedini način kako on mogu da dobiju Zvezdu je centar. Da. A te je to bilo. Da, jeste, izostavljala. I pazi, Poitres je dobro otvorio meč. Poitres, Heinz su dobro otvorili to, ali... Johannes, Vojtman, nestao. Dobro. Pa dobro, ali on je spoljni centar opet. Nije bilo ni toga. Da, ali opet, Vojtman i Meli zajedno na terenu, ta neka igra sa Tonutom koju uzima. Mislim, pazi, Milano, što je najluđe, Zvezda je drugo poluvreme ozbiljno loše igrao. Ali Milano, 6 razlike, u Milano nema, idu u napad, ja sam gledao sa ovim zadašima, ne brine se niko za koš. Mislim, kao, svima im je frka zato što su se navikli na Zvezdu da kocka razliku, ali ono, nije panika, nije jao, nego kao,
ok, sad će šta, Tonu da nam da tri trojke za redom i mi da ga izduvamo. No, kao, neće. Svi znaju da neće i samo je Šabas tu čovjek kog se boje. Realno. Ne znam, tu mi je falilo da ih uguraju malo, pogotovo povređeni Bolombovi. Očekivao sam da će na njega da se igra, da će njega da trpaju. Ali, ne znam, Milano pogubljen tim. Onda opet neko ludilo gde Messina ima ugovor do 27. Mislim, ok, povrede su to i sve stoji, ali... Ali ne možeš da dozvoliš da... Ali i pre povrede je bio loš. Ali ne možeš da dozvoliš da Zvezda koja je u autu, koja opet i nije u full sastavu, da. Koja je u toku meča gubi igrača koji je počeo sjajno, to je Nedović. Gubi još jednu tenta Tobija, će ostaje još manja rotacija, da. I ti ništa ne preduzimaš. Ima Mitrovića koji ne igra. Da. I ti... Zvezda faktički ima samo Bolomboj od visokih. I Zvezda se... Zvezda je... Jel tako? Samo Bolomboj. Kupila je Zvezda se... Mislim, nije se davala... Dobro igla Zvezda. Gillespie. Dobro igla Zvezda, ali je... Toko je... I njoj... Zvezda ništa nišao u ruku, taj meč od Malera i svega, a Milano koji ne radi ništa. Da, Zvezda... Zvezdi nije išlo. Zvezdi je bio... Zvezda je otvorila jako, pokrila je na početku dobro, pogotovo kad je izašao Nedović, tad su ja nekako odčepilo, ali mislim da to više dolaska Teodosića. Malo i nekih opuštenih pogođenih trojki koje su Davidovac je dao, Lazić je dao i tako, ali... Valjda je Lazić dao, nije bitno. Zvezda se malo rasteretila, ušao je šut i ono... Ali drugo polovreme Zvezda loše otvorila. Nudila se Milano, nudila se. U drugom da. U drugom se nudila Milanu, ali u Milanu niko to da iskoristi. Ali opet to je taj nivo, ne može Flakadori i Bertolani. Još je Bertolani odigrao sjajno. Da, još su njih dvojica koriste, pazi ovu priliku u svetski. Flakadori je odigrao sad loš meč, ali pre toga je bio sjajan. Da, pa vidim, stoji ti u fantaziju, ne mora da se ošto. Flakadori stoji na klupi. Doživotno. Da. Dok god ne krene same Kruder i Lod igraju, on stoji. Da. Onda beži. tako da... Sveta se nekako izvukla ovu nedelju. I mnogo bitna pobeda. Mislim, malo više sreće nego pameti. Mislim, ne, dobro odigrala drugu utakmicu, ali sreća što je Milano bio u tom sastavu. Tako da Zvezda se još uvijek tu drži, ali... Vidjet ćemo. Ali sad dovode malo i znanja na beku. Priča se za ovog Gabriela Vincenta. Vincent zove. Oni što je igrao Sudan, da, dobro. Da je bio u Lakersima, za njega se priča da je u Zvezdi, da će da potpiše. To mi isto čudno malo, ne znam da li ćeš da prokomentarišeš. Mislim, ono meni... centar sa slabim šutom. Ne. Mislim, defanzivno je on dobar, ali... Ne treba ti to. Ja mislim da to ne treba, ali ne znam, možda su to samo prazne priče. Mislim da su prazne priče, posebno što je Gillespie tu. Da. Ali opet Zvezdi treba četvorka. Ako hoće nešto da uradi, moraju... Da, ali on je pet. Jest. Ali onda bi Bolomboja gurno na četiri. Ja, to sam htio da prokomentarišem. Se sjećaš ono kad je izašla... Moramo malo i da pljujemo ovog puta s pravom. Sjećaš kad je izašla vez kako će Partizan sljedeće godine da uzme Melija? Koga? Melija? I sve stranice su predale to. I kao, ja sam to prvo... Odmah sam u grupi napisao sve. Rekao, da su te stranice predale zato što moraju svi da prenesu kao... Da smo svi kao... Jure ekskluziv, svi. Kao svi, ali zamisli ti Juriš, mislim, nikome, aj, prošlo je svima kao ne veze. Lupili smo i mi na stranici za Berona, iako smo čuli da je proverena donekle provera informacija, ali oni su lupili, nema veze sa zdravim razumom. Da, ali opet jedno je paziti da lupimo mi, koji načuli smo i ono, realno smo mali, realno za Berona smo uzeli da se kockamo. Da. Jer kao, ako prođe, nije bio u sastavu, tačno tada kada... bi trebao da je odregistrovan da bi mogao da bude drugi euroligaški tim. I ono, kao da je prošlo, mi bismo se malo uzdigli sa kredibilitetom. Ali jedan Mozart koji je sponsor Partizana, koji verovatno lako može to da proveri, koji ima resursi i sve, nije mi jasno da se tako brukaju malo. Ali nema zdravog razuma, nema apsolutno. Nema, pogotovo nema logike iza toga. Mislim, ne znam, ja sam to odmah napisao, čist menadžerski stand, da mu se digne cijena. Da se digne cijena, stvarno, ali stvarno, mislim, meni kriminalan potez svih stranica da... I to je renomirane stranice, ne pričamo... Da, nisu... Ali opet prenilo je neka dobra italijanska stranica i svi su za njom... Ako god da je prenao, mislim, ja bi prvo napisao...
Da, ono, zanimljivo. Zapitajte se. Da, da, da. 7 poena po proseku, ne može odigrati više od 20 minuta po meču. Da, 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 koliko? 2,5 miliona. 32 godine. Kad smo već kod povećanja Partizana, imam jednu stvar, to je, baš razmišljam da nekako Partizan kao da je malo Mirotić da je vratio Partizan godinu dana unazad. Ne znam da li imaš taj osjećaj. Kao da mi smo se gradili, ok, imamo dva dobra igrača i ostatak ekipe da se pokrpimo. Prve sezone sa Murom i tako nekim ljudima. Prošle godine smo napravili dobar tim koji se realno bori za top 8. I realno je sad trebalo to da se nadogradi na naše renome koje smo dobili. I na 20% veći budžet. Na veći budžet, na renome koji smo dobili, na punu halu, na već proveren tim, vamo tamo. A sad smo nekako opet upali u tu zonu dokazivanja. Ne znam kako je ti objasniti. Da, da, slažem se. Kao pa na tenajko se što je ove godine. Oni se realno dokazuju. I sledeće godine će sigurno da spreme nešto bakljeno ako mogu. I ne znam, mislim da je Partizan tu... Nekako, znaš, ranije smo pričali prve sezone kad je bio Željko, baš se sećam. Ti si me pitao kao šta je cilj ovog, šta je cilj Željko, ja sam ti rekao 10. Ne znam da li se sećaš toga. I bio sam u fazonu, očekuju od Smajlija i Madara da postanu ozbiljni igrači, ozbiljni play center. I da to izađe na neki tim kome se dovede još jedan panter i da mi probamo da napadnemo nešto. Ali nekako sad opet smo izgubili tog Madara, opet tražimo nove igrače, nove jaramaze da menjaju Madara i opet vrtimo nešto. I pitaj Boga šta će sledeće godine biti. Jel bi volao Lučića da vidiš? Misliš da ima još on šta da ponudi? Slabo je. Posle ove sezone... Slabo je. Preveliki rizik. Preveliki rizik zato što toko je već ušao u povrede i... Ne možeš ti očekuješ od njega neki šut posle ovakvih. Dobro, da. A i on je dosta zavisi od fizikalije. A on je, da, igrač koji zavisi od fizikalije, tako da... Da si mi pre sezone pitao, rekao bi da, sad više. Šta bi da za Lučića? A ne znam, ja tu, ali grešim. Ja bih doveo ceo tim, brate, starih igrača, znaš? Ali ja bih, da mislim, ono, nije realno, to je samo neka nostalgija. Da, to je samo neka nostalgija, ali... Mislim, ono, igrač koga bi sigurno čekamo 2026. Bogdan. Sa 34. Da, Bogdan mora. Sa 34. Ma Bertans dolazi, zapamtite sad ovo. Da, visi. Svi zapišite, dolazi Bertans na kraju sezone. On ima timsku opciju, ja mislim, na kraju ove godine. I tomu tim, ne verujem da ćemo ponuditi. Ne znam kako sad igra ove godine, ali prošla je bila baš razočaravajuća. Mm. I pogotovo za veliki ugovor koji on ima, mislim da neće dobiti. I dobit će opasnu kintu. Iako mu raskinu ugovor, tipa od 18 miliona, njemu ide peti, ja mislim. I posle toga dolazi u Partizan. David Bertans. On je četvorka. 3-4. 3-4, pa to nam i treba. Taman i Euroliga naša. Vidjet ćemo, Hoćemo dalje na Partizan, Makabi, poslasticu. Za kraj. Da, poslasticu, duplo kola. Šta reći? Kako početi? Smajli, brate, mnogo bitan šraf. Plus, ali toliko sam, evo sad se izvinjam čovjeku, toliko sam u početku sezone i prošle godine pljuvao Trifu, izvini, brate. Ne, Trifa je... Izvini, brate, ti si pobednik. Kad smo već kod drugog podcasta ili prvog negde, ja sam hvalio Trifu, bio sam u fazonu da je za reprezentaciju. Andžus je govorio da on nije top 100 u Srbiji. Ali to je, Trifa je naš Branko Lazić. I očekujem da to ostane. Ali više od toga, postoje više od toga. Ne, može mnogo više. Veći mu je plafon. I, mislim, pazi, Trifa je ove sezone zaradio da sledeće godine može dobije pare. Da. On sledeće godine može tražiti pare. Sledeće godine realno ga računaš kao drugu trojku. Da, da. Kao provereno drugu trojku. Da. Nema više, ono, ajde Trifa tu, Čami, mora malo da igra. Eto, on je realno u sezonu ušao sa ne puno većim pedigrejom od Balše i Vučevića, barem kod navijača. Mm. Mislim da kod Željka je bio ozbiljniji, ali barem kod, ali opet i Željko mu nije dao minute na početku. Nije. Ali znaš šta me boji? Čega se plašim? Prošle godine, bukvalno dva dana unazad, je on igrao onaj meč protiv Baskonije, gdje kida.
da ga Željko hvalio. Bojim se da mu to nije samo neki ciklus. Aha. Ali mislim da... Ne znam, mislim da će Trifa biti opasan. Mislim da Trifi najveći problem do sad je bilo samopouzdanje. Gde nekako u ABA ligi on uzimo... Ja ove godine malo manje gledam ABU. Malo više Euroligu, druge timove. Ali šta je poenta, možemo vam to i da kažemo. ABA, posebno Partizan i Zvezda, više... Nemaš ti šta analiziraš, nemaš šta gledaš. Da, nema... Mislim, ja ga... mogu samo da se iznerviram da gledamo to. Da, šta ja radim? Apsolutno imamo sreću što možemo da premotamo. Da, da, da. Znači, pogledam unazad... Ne, ono, sve... ako igra Jalen Smith, to prevrtim da vidim šta je radio, ali... Sve, mislim, ja prevrtim utakmicu, ali ono, sabijam u pola, 50 minuta do sat vremena. Da, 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 da. Sabijam utakmicu, naravno, poti, ajde, budući s vama tamo, celovito pogledam. Da, da, dobro, tada te veće meče. Ili kad gubimo, od prošle ove sezone gubili, ali u suštini nema tu šta da se, ono, ili će se mladi igrači pokazati ili neće. Da, da, da. To uđeš da pogledaš Lando Panter kako drvi protiv odbrane Mornara, nije mi toliko zanimljivo da gledam. Slažem se. Pa mislim, evo sad... Znaš ko tu mislim da nam fali u oba ligi? I zašto imamo 4 poraza? Baš tog Papa Petra za kog sam rekao da je promaši. Da. On je igrao u oba ligu, dečko je ubijao. Dečko je radio ono što je radio Panathinaikos, on je to radio u oba ligi. Jer jednostavno, cepo je odbranu, bio je problem s svima, kucao je bre tamo preko ljudi, šutirao dobre procente za tri. Pa Petru, ti je isti igrač, isti tip igrača Luki Božić, apsolutno isti. E, to. Identičan. I radio je, on je cepo ABU, i uvek kad sam gledao, on je cepo to. On nas je tu držao, igrao je tvrde i jake minute. Naprimjer, kod Pantera vidiš i Nanelija da ulaze s nekim dozom nezainteresovanosti. Dok je Papa Petru tu kidao, drao odbranu. I mislim da mu tu ide dosta, dosta veliki kredit, koji mu čak ni ja ne dajem koji gotivi. Da, to si upravo, to si sad lepo napravio paralelu. Ništa, da se vratimo na meč. Prva stvar, ušli u meč pogubljeni, kao protiv Zvezde. Zaslužili, da, zaslužili da izgubi zbog toga. Da. Okej da uđeš u meč, mislim nije ni okej ni na strani da uđeš tako u meč. A ti pred svojom publikom dođeš tako meč. Da, totalno pogubljenost. Ali tu mi je problem Jalen Smith. Od kad je on izašao, mi smo procvetali, brate. On i Panter do duše. Ali Panter je bio korio njega. Da, da, okej. Okay. Ali, znaš šta mislim da je Panteru problem? Ja mislim da je Panter pogubljen od utakmice u Madridu. Ne znam da li si primetio, ali ja mislim da je on tu utakmicu shvatio mnogo lično. On je se tu utakmicu zaleteo, tražio puno lopti, trošio puno lopti i nije uspio ništa da uradi. Spakovali su ga. I kao da od tada mi je opet ušao tu neku dozu dokazivanja. Razumeš? Da on će sad uzme loptu, da će on da da poene, da će sve sam. Nekako igra mi opet divljačkije. Vratio mi se od divljačkiji mod tog nekog kurčevitog basketa nego ranije. Gde je onako birao šta radi i koga napada i gde deli loptu. A možda mi se čini. Mislim, sad sam setio utakmicu u Pireju gdje je... Ja mislim da je napravio milion driblinga na meču. Pa da, ali to je dokaz da je Thomas Vokap fenomenalan. Da, da, to jest. Pa pazi, izbacio ga je ovaj Barcokas ispred Slukas. To je meni... A dokazuje da jeste? Da, jeste, jeste. Peglo odbrano. Za Olimpijaku si na svašta, kažeš. Ali ajde se vratimo prvo na ovo. I prva stvar, ok, krećemo, jedan loš napad, drugi loš napad. Pik ne postoji. Da, da, da. Pik, zaboravljeno. Vratili smo se, znaš da do 15 godina u Srbiji nema pika? Da. Duda Ivković je to uveo još odavno. Da, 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 da bi naučili se kreću bez lopte. I da bi prošli driblingom. Da, da, da. Da bi... Da, da vežbaju... Vežbaju dribling. E, to je radio Partizan u početku meča. Da, da, da. Mi igramo jedan na jedan. Ko će, ajmo, svako, menjamo se ko će malo, ajde. Svako. Bio je dobar napad samo na Trifunović kad je ostao sam. I ostao je još jedan, bilo su dve otvorene trojke. Da. Ali, u suštini, i Zeki ima otvoreno. Jest. Zeki ima na 45 ima otvoreno. Da. Ali u suštini, šta se dešava? Da, da, totalno pogubljeno. Ali, s druge strane, nije odbrana bila okej. Okay. Bila jedna, bila loša.
Da, bilo je sporadično loše, ali sporadično, su ono... ali su bile one klasične slipovi Niba i Fore koji radi Makabi ko svim ekipama. Da, da, koji prolaze. I kulištava. Ali opet nije za 9 od 9 odmah. Kako misliš, nije... Ja mislim da Makabi šutno 9 od 9 na početku. Tako nešto. Mislim, nije bilo toliko kritično. Da. Ali ono, ja sam kada se ne vjeram, Lorenzo pogađa jednu drugu. Baldwin dotrčava i pogađa. Da, nisu to njihovi šuteri. Nisu to njihovi šuteri. Da. Ostalo, Lorenzo šut za polu distancu je bio njegov, ali za tri... Da mi je Baldwin izgradio njegovu polu distancu, sve, ono, okay. Iz polu rollinga se vrati na kontrastranu, šutne polu distancu, ja kažem super. Izbacio si odbranu, dao si svoj koš. Ali on nešto, šuterski, pretvorio se u Markusa Howarda tamo. I ja sam gledao se, ne vjeram, teo sam da ubijem one igrače kad skaču Sorkinu na šute 3. Da, da. Ja bih pobio tamo za ono. A s ti moraš da živiš, ali tuđe ti voda ušće, igraš kući, minus 15 na otvaranju. I razmišljaš, brate, ubušće trojku. Ali Roman Sorkin. Pa jeste, ali ja razumijem i zašto skoči. Razumeš, kad uđe, voda uši. Ali nešto je problem, skočio je prvi put. Onda je Sorkin promašio trojku. Pa mu je skočio nakon promašene. Dobro, da. E, tu sam već bio ono... Ljut. To me već gađa daljinski televizor. Smajl je to radio. Ovaj... Ali u suštini... Okej, okay, posle toga... I okej, okay, mislim... PJ je iskočio i... Da, izvuk utavnicu. Da, da, da. I posle toga naneli. PJ i naneli. Ali opet... Ne, možda sam i napao mučenog Džilina, ali na 24, tačno na 24, je izmena Panter Jaramaz. Ono, 39-15. Tad je ta izmena. Znači oni daju, njih dvojica se menjuju, tad mi krećemo da topimo. I to zašto je Panter imao triliče. Zato išla izmena. Da. I ne znam, da li, ja donekle na kraju utakmice kad pogledam, žao mi je malo što Jaramaz nije igra u Istanbulu. To me nevira ko Željka... Moraš da daš igračima šancu. Mislim, pazi, nismo mi neko da priča Željku. Naravno, građujemo ali... se od toga uvek. Da, da, znači, da. Ali, dajmo, ali kad ne ide, daj mu 3 minuta, brate. Daj mu 2 napada da vidiš šta može i vrati ga na klopu. Jer nije Kaminski da odmah znaš da će... Da je veća šansa da bude loše nego dobro. Da, da, da. Nego baš ti treba neko da stisne odbranu. Da malo uspori Fener. Ali opet, kad juriš rezultat, uvodiš Jaramaza koji nije baš neki šuter. Ali opet i ovdje ti su isplatio na jurenju rezultata. Ne znam, taj trojac Jaramaz, Trifa, Smiley je po meni odigrao Bruka. I ono najbitnije po meni, Ledej je opet bio Ledej. I akcija je, taj trojac je napravio i akciju najbolju na meču. Da, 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 najbolju na hustle akcija. Svarno je bilo... Mislim, brate, ali, pazi sad iskreno. Ja mislim da je Trifa gazio pre nego što doda. Ili ja tripujem. Tripuješ? Tripujem. Nije. Bio je tu sudija, gledao to. Da, ali opet svakako, i da je zgazio, ja bi mu dao poen, boli me ovo. Mislim, kao zaslužili su. I da je Makabi to uradio i da je zgazio, ono, zaslužili da, su poen. Ali... Jednostavno, toliki hustle su pokazali. I ono što si rekao za Zeka, da, Zek se vratio i... Zek se vratio, mnogo bitan šraf. Mnogo. To je najbitniji šraf koji, ono, mislim... Taj čovjek ono, eto, ne mora da da 5 poena, samo ne treba previše da promaši. Da. Ne mora da uzima šuteve, samo ne mora da ih maši mnogo. Je jednostavno, mislim, nezamenljiv. Da. To je reč koju bih iskoristio. A nemamo drugu četvorku. Nemamo. Mislim, imamo Smiley. Smiley je sad čista četvorka. I odigrao je dobro i... Da. Ali to, bez Zeka i Smajlija mi nemamo četvorku na terenu i tu smo se baš mučili. U Istanbulu i u Beogradu na derbiju. I na derbiju opet ne mogu da, opet pošto je posle derbija Smajlija nije igrao, vratno je na derbiju bio problem s takvom povredom. Da, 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 pa na derbiju nije bio, mislim onog i Drajti smo protrčava, brži od Smajlija, ali baš da mu kasni za dva metra, to nije Smajlija i Smajlija. Nije Smiley koji se baca za loptu, nego Smiley koji je tu pogubljen. I Željko je na posle Makabija i rekao da je, šta je rekao? Rekao je za Smiley da je stisao petlju da odigra protiv Makabija, tako da je verovatno još uvek roviti protiv Makabija, a kamoli u derbiju. Jednostavno nije bilo njegovo izdanje. Ali postao je i on je shvatio koliko je, šta mora da radi da bi bio. Ja mislim da je shvatio.
da bi bio igrač koji će biti stalan, u stalnoj rotaciji. Da, da, da. I, ali bitan je meni Šraf. Meni je mnogo bitan Šraf. Bitnije mi je brek Smajlit Kaminskog. Mnogo. No, te pa... Mnogo, mnogo, mnogo mi je bitnije. I retko koji igrač može da pravi problem. Smo mi s njim produžili ugovor? Ne? Biće to gost. Biće to gost. Pogotovo zato što smo želeli da produžimo, ali tako? Bilo je priča da se radi da. Na tome. Da, a mi smo produžili baš mogu, bože mi sad čuje. Dobro, ali, ba, ali tu nemamo ni mini balša šta da izgubimo. Realno, u najgorem slučaju će odraditi još jednu Ognjen Kuzmić sezonu. I Miroslav Braduljica. Koliko ne voliš balš mučanog. Pa ne, ne bolim, nego ne mogu da razumem. A dobro, daj mu još malo vremena. Da ima jednu, ovo mu je prva skroz zdrava sezona od kad je došao, pa da vidimo šta može da uradi. Dobro, da nastavimo, samo u suštini, Partizan je realno dobio na hype, na navijače, na želju, na pametno i na to što je Makabi u drugom poluvremenu postao Makabi, onaj Makabi koji gubi utakmicu. Da. To je to. U prvom poluvremenu je bio Makabi koji igra, koji se zove evropska ekipa, a u drugom poluvremenu bio Makabi zove se NBA ekipa. Sad ću mi James Webb, kaže Belajac, brat moj, šutira na 7 razlike iz otrčavanja s 9 metara. Da, da, ludilo šta rade, momci. I Bonzi koji nije telo ništa tuđe. Da. Hvala Bonziju. Kontroverzno sad pitanje za tebe. Videli smo možda i veći okršaj od Partizana i Makabija to veče u vidu Rade i Željka. Jesi poslušao pitanje? Ne. Rada ga je pitala da, nešto da li je zadovoljen. Da, i... On je već tu mu se digao pritisak. U fazonu je bio kako da ne budem zadovoljen posle borbe koju su momci pokazali. A onda je rekla da li mislite da je Partizan malo na sreću pobedio večeras. I Željko je izgoreo. Prekipeo je čovek. A šta je pitanje? Da li je Partizan malo na sreću dobio. Šta je tu fora? Rada malo ne razume, meni jasno, posle 3 godine ne razume s kim priča. Meni s kim priča i u kom momentu priča. Da. U momentu gde, razumeš, Smajli i Trifa se onako bacaju za loptama i ti kažeš da su to, mislim, to jesu poeni na sreću, ali nisu poeni na sreću. Razumeš to, potrudili smo se više. Ja bih rekao da je to glavna stvar. Rekao bih da nam je mnogo više stalo i da smo zato dobili. Ali opet razumijem i njenoga. Gde bolji konsol, stvarno, neće promašiti 3 otvorene trojke. Ne, pazi, mislim da Željko, on mora da ide sa pozitivnim stavom. I to radi od početka, od kada je došao Partizan. U suštini, Željko mora da bude s pozitivnim stavom. I mora s pozitivnim stavom da ide i svake utakmice koju dobije. I nije neko ko, baš kao on prekipio, onda krenem, ok, 2005. je jednom se desila i jednostavno, da. Proverene igrače možeš da blatiš kad preteruje. Da. A mlade igrače nije tebi pojenta da ih platiš. Da, i pogotovo kad pokažu borbeni duh igrače koji su pokazali, ne treba on sad da ih spušta i da im kaže, eto, nije dobro. Da. Nego treba da im kaže, bravo momci, ajmo još ovih 30 minuta ponovo i ponovo, iznova, iznova. Tako je. U suštini, jedan deo je bila sreća. I to stoji. Jeste, stoji, ali neukusno po meni pitanje. Nema potrebe, svi znamo da jeste. Da, nema potrebe da umanjuješ. Da, nismo mi sad, znaš, ono, neka nacija, pa sad kao nismo svesni šta je bilo ili da smo nerealni. Ja slažem se, 0 od 16 su šutnuli trojku, mislim da se to Makabiju ne događa jako često, ali... A retorička nekako... pitanja, novina ne smije da postavi retorička pitanja. Ali pogotovo ne tako negativno, koji ubija atmosferu. Da. Razumeš, to je kao osvojiš titulu i sad te neko pita kao jedna sreća si osvojio. Pa ne možeš to da me pita. Ili sad pitaš ti... I pogotovo nije čista sreća, nego kao Partizan se dosta potrudio da zasluži tu sreću. Razumeš, i zaslužio i dobio je i nekako, onako, pravedno je dobio sreću. Da. Razumeš. I plus na sve to, ono što meni nerealno, moramo to da pomenemo, mi bar nećemo dobiti kaznu od Evrolige. Da. Tako da možemo naneli. Pa možemo pomenemo sudiju u suštini. Da, buče se, izgubljenost. Ja baš sam do, ima momenata, nije mi jasno, nekako Evroliga je barem u tome bila mnogo bolja od NBA. U tome uvijek prednačala su na NBA. Da. Sudije su meni neko od NBA u mim. Da. Znači, mim, ljudi su mim.
Apsolutno. Da. Mislim, Tony Brothers i kompanija i svi... Da, da, da. Kao... NBA je napravio da bude mnogo pošteno sa challenge-ima, da možeš sve da tražiš challenge. Da. Druga strana bi izbacio onaj timeout kad gubiš loptu pa ti tražiš timeout. Da, time-out. Da, pa ti izlažiš timeout. To je... Pa kao šta radi ljudi. Ali s druge strane ono što Euroliga mora da ubaci, to je challenge za nedosuđenu stvar. Da. Dobro, to da. Jer studije greše mnogo. Da, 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 greše, mnogo greše. Ali opet, to je velika stvar što košarci realno nisu teniska pravila. Nisu udarilo liniju ili nije udarilo. Mada i tu greše za Mirotića, ali nema veze. Nije tako egzaktna stvar i onda imaš mnogo... A to za Mirotića može da se desi, to mi je okej da se desi. Šta, da, dobro. Kao u suštini, ne okej mi da se desi kako izgubila Zvezda, ni zbog toga da kažem, nego baš je bio propust koji nisu ni ljudi videli. Da, da, fokusirali su se da li će Petrušev da napravi faul, koliko je vremena ostalo da, do kraja. Da, nisu sudije videli to, nije ni publika videla to, niko nije videla. Da, da, niko nije videla, videla se tek u replayu. Da, a ovakve neke stvari, kad te pukne po rukama ili... Da, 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 užas što da propuštaju. I cijela utakmica je bila, oni nisu znali. Znaš kako, sudije na početku utakmice naprave neki kriterijum koji se menja od utakmice do utakmice, ali u toku utakmice bude isti. Šta sam teo da kažem? U utakmici protiv Olympiakosa kriterijum je bio ne sudimo samo očigledne faulove. Da. I onda je Vaka mogu da igra onako kako igrao. Da, ali opet u tom celom haosu seća se petog faula na Smajlijevog. Smajlijevog petog faula. Da, da, da. Koji je on dečko fuliran. I on, ne znam, neke stvari, sudije, tu mi gube mi mnogo. I mislim da tim challenge-ima baš gube sudije. Nekako ranije si gledao njihov autoritet, on dosudi, rekao je, to je dosudio i gotovo. Dok ovako challenge, pa onda se on ispravlja, pa onda diže nervozu cele hale, pa onda gleda 74 puta nešto. Ja poludim kad gledaju na svoju ruku nešto. A nije ono zadnja dva minuta guste utakmice. Dižeš tenziju cele hale. Svi pamte sada, svi gledaju ekran u ono 50-50 odluka i ti sad kao vagaš i jedan tim će biti nezadovoljan. Dižeš tenziju pa ti onda oni skaču po glavi pa onda kompenzuješ za njih sljedeći put. I pogotovo u vrućoj utakmici kao što je tu pred vrućom publikom, haos bre praviš. Praviš sebi, retko ko to može dosudi kad dopusti da mu se tako raspe sve. A i dosuditi onu drugu nesportsku je... Naneli? Pa kao. Pa kao. Lakat nije bio. On gleda snimak i nema lakta. Nema lakta. Znači, ako nema lakta, šta? Nema lakta, prirodan potez. Prvi isto nije bio lakat. Prvi je bio po faci, ali uradio je ovo. Boli, znači, hteo je da ga odgurne, ne verujem da ga gađa u facu, jer nije glup i iskusan igrač. I ni ali očima. Ali je uradio to. I ni očima, ni. Da, mislim da je više hteo da ga pecne samo ono malo. I tu je bio problem, što su oni kao dosudili... On kad se to sve desilo, oni su kao prvo dosudili faul, koji je bio sekund i po pre. Da, da, da. To su kasnili žestoko. Da, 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 žestoko kasnili. Znači onda je odmah dosudio faul na Alena Gleber i Pipru. I to se zna. Realno. Mislim, nije... vidim Smajlija da poludi, vidim nekog klinca da poludi, Petruševa da odgurne, Lesora, ili takav karakter, ali Nanelija ne vidim da udara, da pravi haos. A nije u njegovom iskustvu i maniru, ali druga nesportska meni ludilo. Ne znam kako su to svirali. Ne znam kako to gledaju i sviraju. I šta je bilo još poenta? Bolt Hauser koji kaže da nije bila namera. Da? I onda dolazi treći sudija. Ja u tom truku više nisam čuo, ja sam mislio da nema. To je Vlahović rekao. To je Vlahović rekao. Vlahović je isto rekao, tokom prenosu ja sam se iskreno isključio, ali mislio sam da ovde nema elementa za nesportsku. I to je treći sudija kao, evo nesportski. Dobro, a pritom isključuješ, to nije neka mala odluka, isključuješ najboljeg igrača, mnogo pre kraja. Na realno odluku koja nije očigledna. Da, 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 ludilo, gde je tu malo pedigreja fore, razumeš? Gde je tu, kako se to kaže, da ne kažem respekta od sudija, ali poštovanja sudija prema Naniliju, prema Partizanu, Željku domaći publici. Opet uludilo i onda ulaziš u neki vrtlog loših odluka. I na jednu i na drugu stranu. Bilo i par ono... Ne znam, znaš šta mi je bilo smešno? Znaš Bolvin kada je... Dao sa zvukom sirene, tipa za kraj prve ili druge četvrtine? Za kraj treće je Bolvin dao.
sa zvukom sirene i onda su svi otišli na klupu i on bleji na liniji za slobodno bacanje i čaka loptu. To mi je bilo vrištanje. Ali realno je dečko fuliran. Nisi pravo? Ne. Fuliranje kad je... Isteklo vreme, da. Šta? Aha. Mogu da ga tako gleda? Mogu da ga nabodu u glavu. Mislim, dobro, tako... nije, to bi bilo nesportsko, ali mogu da faul da napravi, znači. Aha, to tako gledaj. A sam mislio da, dobro, da, onda ja pokazujem moje neznanje pravilno. Ali to mi je bilo vrištanje. Ne, ali to je bilo okej odluka. On blej tamo na bacanju, i svi otišli. Ne, ja sam već bio, ja sam vidio ono, bilo je crveno okay. Okay, i on okay, je... Okay. Eto, Toma vam je ovde sudijski ekspert. Pa vidjet ćemo sljedeće godine šta ćemo. Nadamo se sljedeće godine i zapravo sudija. Da. Tako da možete svašta čujete od njega za to. I baš i želim da, mislim, to mi isto nekako, ono, od kad sam se rodio sam, gledam i u tome sam i onda mi je zanimljivo i stvarno mislim da tu možemo da, možda se mnogo, mnogo se popravi sve. Dobro, u suštini, da. I ono što je Nadalje rekao je u pravu, ja bi sad, odgovarate sva trojica. Jesam, pa moraju okay, neko kazano. Ok, neko je Bultazer da nije. Ovo je rekao, a se Bultazer na kraju složio kao, kao bio u fazonu, ok, kao, nije bio u fazonu, ne, ne, ja sam protiv, ako dosudiš, tvoja je krivica. Da. Nije to rekao. I ono što treba se učini kao u NBA-u, da sudija objasni zbog čega je... E, oni izađu na mikrofon. Da, oni izađu na mikrofon. Pa objasni ti, Šmekir, objasni pred cijelom halom u Stark Areni što si ti dosudio. Ne, to jeste, to je i u NFL-u to imaju. U NFL-u isto challenge izađe i na mikrofon celom. I, znači, čak bi bio u fazonu, pošto je prije Bultazer je bio tu. Kaže na engleskom, pa kaže na srpskom. Ili da zapisnički sto kaže na srpskom. Ako nema bakskog sudije. Da, srpski, da. Ok, ne znamiš kao, mislim, da, bilo koje zemlji, reci, da svi razumemo, pa ajde on, mislim, ako imaš... Da, reci da ga je namjerno udario i mi ćemo, kažemo, super, nemamo oči i dogovorili smo se. Ali u suštini mora, to mora se menja i... Jeste, mnogo, mnogo sudijskih grešaka u Euroligi, mnogo. A mnogo gustih utakmica gde... I da, ono što nisam bio u prošlom podcastu, za Partizan je bilo dobro što FS nije dobio. Šta? Protiv Reala. Aha, da. Ali ja da sam navijač... U oni koraci Kampaca. Ne znam da li sam pričao to. Ne, nije, to je bilo posle podcasta. Tako da možemo to da pokrijemo. Koraci su napravljeni. Dešavaju se greške. Sve meni to jasno. Znaš li Bruno na Washingtonu kada je trojku iz okreta? Pre toga su koraci. I svi to drže... Još očigledniji. Da, još očigledniji, ali svi to kao vrte kroz highlighte. Nema veze, to je ikoničan moment. Da je dao, bio bi heroj. Sve to stoji. Billy Baron, koraci. Ali Euroliga, koji izađe 15 minuta posle kraja meča i nazove to magic momentom kola. Kao najluđim sportskim događajem u tom kolu. Čovjek je napravio korake. I to Euroliga umjesto da potura po tepih, ono to se kao na sav glas, kao vidi kako su fenomenalni momci. I još, znači najgore svega, čak nije bio ne znam kakav buzzer beater. Zazumiješ, kao ajde bio ne znam neko ludilo buzzer beater nakon tih koraka. Da, pa kao ajde mora da ostane. Moraš da ostaneš. Da. Šta će sad, ko će ti priča? Ne znam, ja ne znam ko priča o tom buzzer beateru. Te neke odluke, i bre to se pokriva, sklanja, nije se to desilo, izvinjenje Efesu. Sve to, a ne kao, e, super, i da, vi treba da budete, vi ste ti koje, svi su to... Da, spustiš svi glavu... Svi su to ekipe koje su ali licence. I kažeš, sudi spolišno. Da, spusti, Euroliga spusti glavu i kaže, naša greška, Efesu se izvinjavamo, sudije će biti sankcije. Ne, magic moment, ej bre. Željko Pantić u neverici. Ne, Dule Vošević onako kad gleda. Sljedeće nedelje utakmice koje određuju sezonu za oba tima. Zvezdi realno, sporazum u Baskoni, teška priča da mogu da se dokopaju. Porazum u Beogradu od Baskonije, teško realno da mogu da se dokopaju. Mislim, sve je moguće, ali već polako gube i ako se dokopaju, to će onda biti nakon 10. mesto, od kojeg realno jako teško da se uđe u play-off i da uđeš, ideš na Real. Tako da nije to neka super stvar. A realno, Partizanu je ovaj meč sa Panatom... Za play-off. Za prvi šest. Za šest ili četiri san. Za san od tog četvrtog do šestog mesta. Da. I od toga mu zavisi.
Realno je tako? Ako izgubimo u... Pogotovo onda imamo lošiju koš razliku od svih. I to je već, ako izgubiš, to je već velika borba da ti budeš sedmi ili osmi. Da, da, da. Tu onda, onda ulazimo u paklenu borbu za sedmu i osmu. A o deveto i deseto, o tome ne napričam, mislim. Da, da, da. Deveti, deseti igra rekreativno do ono... Mislim, igra da uđe u play-off i da, do, da izgubi 3-0. Da, igra često da ima dve velike... Odnosno, da izgubi 3-0, sve zavisi koja ekipa. Ako deveti, ako osma ekipa bude Milano... Da, ne, ali ne mora. Pazi, Monako je blizu tog devetog mesta. Razumiješ? A, bit će tu, ali opet jači je realno. Ne, ne, Milano bi ja rekao i rekao bi Hefs. Šta, da imaju šanse da se pošibaju s realno? Odnosno, nema Hefs. Nema Hefs. Nema Hefs. Odnosno, može ako se Klajman vrati u ne znam šta. Nema Hefs, slabi se. Ili da ovaj Thompson podivlja. Da. Ali u suštini za Milano garantujem. Misliš da mogu da se šibaju s njim? U full sastavu. Jesi zajebani Milano. U full sastavu Milano. To je meni krivo što nismo imali Milano sada, da to odradimo. Ne može da imaš toliko sreće. Nego će nas, čekat će nas u mnogo jačem sastavu. I naravno, ako je, ako je osma ekipa, Oli, kako god je ovo loše, ja ne verujem da oni mogu da, da budu u, i dalje ovoliko loše. Ja mogu. Baš im fali jedan back. To jest, ne mora ni back, ali neko kome daš loptu i on ti izmisli pojene. To su ti izmisliti trojku. To je mnogo fali. Mislim, Kenan to radi, ali nije to to. Fali im taj, ono, baš skorer, ko što je bio Vezenkov. A šta ti je Alec Peters? Pa jeste Alec Peters, ali nije to to. Nekako fali mi... Fali mi Sale koji uzme na 9 metara i pap, trojka i idemo sledeći napad. Razumeš, neko ko... Ne znam, mnogo je se ali izmršio po meni. A možda im fali i s Lukas. Možda im je s Lukas puzlica koja fali. Moguće. Moguće, ali isto je fora što Shaquille McKissick ni sa toku povreda ove sezone nije taj koji je bio prošle. M to, M pazi, oni su Sikma, Petrušev, Mitro Long, Brazdejkis. Četiri promaša. Četiri promaša, ja, uf. Ono su Petrušev, vidjet ćemo. Sad, je, sad se nešto podigo. Da, ali ovo tri su promaše. Tri promašetine. Promašetine. Pola Milke za, za Brazdejkisa. Je li tako bilo pola Milke? Brazdejkis ili ovaj para? ko ti je lošije potpis? Para u Barsi? U Barsi, da. Joel. A para ima, brate, 21. Dobro, da. Para je budućnost franšize. Tako da, Brazdejkis sigurno. Da, da. Još čovjek, mislim, eto, eto, to je dokaz šta je Žalgiris uradio od sebe ove sezone. Dobro, da. Bez veze su, ali opet morali su to. Mike Evans će njima da ide. Da, oni su se ugasili ove sezone bez veze po meni. I bit će im veliki problem sledeće sezone, kako će dovesti igrača? Da. Ma da opet Trinkieri, može on to da kuva. Mislim da se iskreno Žalgiris odlask, dovođenjem Trinke okrenuo u nekoj novoj budućnosti. Mislim da su videli da sa Maksvitisom nema tu... Ne, neće opet sastaviti takav tim koji će da gine. Barem ne neki duži vremenski period. I malo su im, neki Litvanci su otišli malo u aut. Da, da, da. Vlanovas više ne postoji. Da, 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 raspolje su. Šmic je toplo hladno, su ove. Brzekisa su pustili. Pustili Brzekisa, Lekavičis je povredama. Da, da, da. A s Trinkijem očekujem neko, neke ove Deshaun Thomase i tako nešto. Da kuvaju. Tako da, ovo si u pravu, bit će ovo zanimljiva nedelja. Da, da, po meni mnogo bitna nedelja. I, ali iskreno nisam optimističan pred Atinu. Nisam nijedan. Baš nisam. Posebno što je ovo MVP kola, postao Matijas. Matijas Lezort. I posebno što sad imaju tri četvorke, a do pre dva kola su imali jednu. Da, da. Bio samo Dinos, ako ne ide Dinosu, idemo! Panato je po meni drugo mesto, da budem iskren. Ja mislim da će Virtus opako da pada. Virtus pada kao kulo karata. Da će samo da krene da se ruši. Toko je u padu, u velikom. Pazi, mnogo su oni tekmi dobili na, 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 za neizvesno. Mm.
na neizvesno, na buzzer bitere, na ludilo, onako, na hype. Virtus dobio toliko u tekmi, ne znam koliko je Zvezda izgubila na istih utakmica. Da, ali bukvalno sve su dobili. Pa pazi, ovo Partizan, Bayern, obe tekme, realno ovako porazi. Oni su sad mogli da budu još dve pobjede dole. A i pre toga su dobijali na neizvesno. To mene brine kod Partizana. Nekako mi prošle godine smo bili u situaciji koji Zvezda ove, da smo više gubili neizvesne. I da samo kad je kliknulo da smo dobijali neizvesne, mi smo bili bogi batina. Dok sad nekako pobeđujemo neizvesne, a nismo dominantni. To me nervira, ali ajde, možda dođu neki lakši sad protivnici malo. Pa tu malo izdominiraju. Danas sam mnogo rekao... me zanima izdanje, na primjer, protiv Bayerna ili tako nekih timova. Tu mi fale pobjede. Tu fale. Bayern, Baskonija, ili realno to su timovi slabiji od nas. Valenciju smo ajde dobro odradili. Ajde, a tu smo prošle godine, kiksnuli, da, opasno. Baš sam, pričao sam Belecu i onda mi on rekao, svaki put to kažeš, svaki put kad se Aleksa povredi, ja pre nego što on dođe, pre nego što se vrati, ja uvek kažem, valjda je vežbo šut, sad će da ide šut. I Belec kaže, svaki put, samo pričaš o Aleksinom šutu kad se vraća. Ali dobro, Aleksa kad krene da pogađa za tri, mi smo nepobedivi. Da. Mi smo bukvalno nepobedivi. Jer ti ako, vrh sezona. Ti ako moraš Aleksa da izlaziš na trojku... Da, ako moraš Aleksa da izlaziš na trojku... Ako je Aleksa ofanzivno velika pretnja, njemu se otvara milijon stvari. I sad imamo nikad puni roster. Malo me to i plaši. Da. Sad su tu koji... Ne možeš da... Ne možeš... Nisi navikao da Partizan? Kakav god, kako god para. Da, mi imamo 15 igrača. To nikad nije su. Da. I 15. Bilo je ono, pa šta, pre 4 nedelje smo igrali sa 7, 8. Da, ma slatke muke za Željko. Ma da opet protiv Makabi imaš, sad smo imali 14, 8 igralo utakmicu. Ali opet sad ću Abi da se odmore, tipa Naneli i PJ su van. Naneli i PJ su sutra van, mislim da je obojici lepo došlo. Da, pa dobro, zaslužili su, odigrali su vrhunski i to. Ništa, moramo da zatvoramo, moram ja kući. To je to. Hvala ljudi što ste gledali. Nadam se da ste uživali u ovoj vanrednoj epizodi mene i Tome, da pokrpimo. Da pokrpimo ostale, malo smo, mislili smo da nećemo ovoliko biti. Da, mi smo zaglavili ovde, boga mi, 2 sata. Baš smo ga dvojica. Naš dragi editor Kukić će da poludi i to je to. Puno ga volimo i hvala ljudi i mislim da ćemo, obećavamo da ćemo sledeće nedelje biti u mnogo boljem sastavu. Što se tiče nas koji će... Biće nas pun sastav i to. Da, biće četvoro, sigurno. Trebalo bi da malo prođu sad. Da prođu obaveze udarne. Tako je. Studentske. Ništa. Pozdravljamo vas i do sledeće nedelje. I pozdrav za Pedu.